ti kad radiš na nekoj istraživačkoj priči, ovaj, ti si predugo u tome i preduboko si u tome i onda ti deluje u nekom trenutku da je sve bitno. Da. I onda je zapravo taj prvi moment najteži, možda kao, ok, šta je zapravo meni ovde važno za tekst, a šta nije? Ej, to je prva stvar gde bi novinari trebalo da dobiju. Ja kad sam sedao da pišem ovaj scenario i sad gledam ono transkripte svih tih razgovora i stvarno sam gledao da izvučem delove koji pričaju priču, a nisu nepotrebno patetični. Nekako smo razmišljali, nije nam cilj da mi sada objavimo ovaj podcast i da se ljudi raspadnu totalno. Ali su se raspali. Ali su se ljudi, suštinski, to, javljali su nam se ljudi koji kažu mi smo oslušali prvu epizodu i mi ne možemo dalje. Da. I meni su se javile neke drugarice kao super vam je, kao ja stvarno ne mogu. Ja kažem, ali moraš, znači, moraš, mnogo je važno, oslušaj i ove ostale epizode, jako je bitno. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agelast podcast. Praznici su prošli, vreme je da nastavimo sa regularnim životom, a nama se stvari ne menjaju, još jedna nedelja, još jedna nova epizoda, kao i svaki put do sada. Dakle, hvala puno svima vama koji ste zapratili našu YouTube stranicu i dalje ogroman procenat vas, daleko preko 60, blizu 70% vas koji redovno gledate kon sadržaj na našem kanalu, niste zapratili našu stranicu. Vama to možda ne znači ništa, ali nama zaista znači mnogo. Kliknite to belo dugmenca subscribe, zapratite našu stranicu i pomozite našem kanalu da raste i da ga više ljudi vidi. I hvala vam puno na tome. Također, želimo se zahvalimo svima vama koji nas podržavate mesečnim donacijama preko Patreona. Ukoliko želite da nas podržite na taj način i budete svojevrsni producenti ovog podcasta, obezbijete njegovu nezavisnost i dugovečnost, to možete raditi preko linkova koje se nalaze u opisu ove ili bilo koje druge epizode, bez obzira na platformu da nas slušate, to jest gledate. Ukoliko vam je jednostavnije da i lakše da to uradite preko neke jednokratne uplate, imate opciju za PayPal ili kriptovalute, na primjer, i to možete uraditi preko također linkova koje se nalaze u opisu ove epizode. Hvala vam puno na toj podršci. Također, sve ovo ne bi bilo moguće bez naših dragih partnera. Pre svega želimo se zahvaliti našim partnerima iz Volta, koji su tu sa nama od samog početka. Ukoliko ne znate, Volt je sajt za kućnu dostavu, imaju i aplikaciju, gde možete da poručite mnogo više od same hrane iz restorana. Možete iz prodavnice, različitih potrepština koje su vam neophodne za kuću ili za svakodnevni život, pogledajte na sajtu Volta. Kliknite link koji se nalazi u opisu ovog videa, idite na Volt, napravite profil i još jedna stvar, kada napravite profil, iskoristite promo kod, odnosno sa imenom našeg podcasta Agelast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 porudžbine, dakle 600 dinara ukupno. Kliknite na link, lupite pauzu, napravite to i uživajte u epizodi koja sledi. Emitovanje ovih epizoda je takođe omogućeno zahvaljujući United Cloudu. U pitanju je vodeći IT razvojni centar u regionu. U njihovom razvoju proizvoda jedna od ključnih oblasti zauzima nešto što se zove product design. Stoga su prošle godine osnovali Design Studio, koji danas predstavlja jedan od najvećih product design hubova u regionu. U njemu radi internacionalni tim od 25 dizajnera, istraživača i prototajpera koji svakodnevno unapređuju iskustvo milionima korisnika. A kao što znate, naše goste želimo uvek na neki način da povežemo i sa našim partnerima iz Mazde. Dakle, sve što Mazda stvara je dizajnirano oko čoveka, tako da je svaki automobil napravljen za stvarne ljude u stvarnom svetu. E, takvi su i naši gosti. U pitanju su Stefan Marković i Jovana Tomić, novinari CINSA, odnosno Centra za istraživačko novinarstvo Srbije. Zašto sam njih pozvao u goste? Jeste zato što su oni prvi, među mnogima koji su to pokušali, najzad izbacili narativni podcast. Od samog početka, kada smo počeli da radimo, sve vreme govorimo da bez narativnih podcasta nema pravog ekosistema i nema prave podcast zajednice. Oni su izbacili prvi ozbiljan narativni podcast na ovim prostorima i u pitanju narativni podcast koji ima jednu ogromnu društvenu vrednost. Govore o temi kod izuzetnog javnog interesa o kojoj se nažalost ne govori toliko i ne govori na ovakav način. Oni se bave tragičnim događajima od 3. i 4. marta maja prošle godine. U pitanju su naravno masovno ubistvo u Ribnikaru i u selima Duboni i Malom Orešu koja su sledila sutradan. Radili su ne samo rekonstrukciju događaja, već su razgovarali i sa roditeljima, odnosno porodicama žrtava i sa stručnjacima, pokušali su da analiziraju i da
opišu ovaj događaj i da na osnovu njega utvrde u kakvom stanju se naše društvo nalazi i da predoče način na koji je zapravo dobro i potrebno razgovarati o svemu ovome. Taj podcast nosi naziv Tragovi, imaćete pinovan komentar sa linkovima ka ovom podcastu, u pitanju je 5 epizoda, čini mi se, ili 6 koji su uradili, ali više o samom projektu, više o snimanju narativnog podcasta i više o onome što su saznali i iskusili dok su snimali ovaj projekat, saznate od njih lično. Moji sledeći gosti, Stefan Marković i Jovan Artomić, novinari, istraživački novinari CINS-a. Uživajte. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Kako ste? Dobro jutro. Dobro, fino. Hvala vam puno što ste došli. Radujem se ovom razgovoru iz više razloga, ali doći ćemo polako do toga. Pre svega da pomenem, dakle, Jovana i Stefan, novinari, istraživački novinari za CINS-a, Centra za istraživačko novinarstvo Srbije, tako? Tako je. I autori i za prvog narativnog podcasta da, bome. U Srbiji, koji se zove Tragovi i koji se zapravo bavi posljedicama negde i događajima, dva tragična događaja koja su nas zadesila 3. i 4. maja. Tako je. Dakle, Ribnikar i Dubona i ovo Malorašija. Tako je. Pričat ćemo o tome, zaista, ali pre svega da kažem da mi je jako drago što se pojavio narativni podcast. To mi je, ono, znači, jedna od stvari koje ponavljam kao papagaj, kao drveni advokat, idem okolo i ponavljam, kažem, nema ekosistema i podcast zajednice dok se ne pojave narativni podcasti. To je zapravo kruna onoga što mi radimo. Ovo što ja radim je negde jednostavnija forma, osnovna, i toga najviše ima, uglavnom je to, ali narativnih zaista nema. I potreban je ogroman trud za tako nešto. Čuo sam nekoliko prvih epizoda. Dobro. Pokušavali su ljudi, pravili su, nisu nikada objavljivali, nažalost. Bilo je tu i dobrih pokušaja, zaista, ali nikada nisu zaživjeli. Da nešto se zapravo istera do kraja i da to bude ceo serijal i da se izbaci, to je ono... Duboki naklon, pa pričat ćemo o tome. Hvala. Duboki hvala. Naklon, zaista. Ali ja ti daj da počnemo malo sa vama. Jovana, ti si, radiš u CINS-u, je li tako? Koliko dugo si tamo? Ovo je sada, znači došla sam početkom 2020. Znači puna četvrta godina. Evo sada kao, počinjem petu, što bi rekla, ono, babe, ušla si u... Kako je izgledao tvoj razvojni put? Kako si ti zapravo stigla do toga da si ono radila ovakav podcast i zaposlila se u CINS-u između ostalog? E, zapravo, moj prvi posao što se tiče novinarstva generalno je bio u Danasu. Mm-hmm. I tamo sam počela prvo kao volonter, pa onda kao i novinarka na portalu Danasa. I onda sam došla u CINS-ovu školu istraživačkog novinarstva i tu zapravo to je onako... Tu što studenti novinarstva čuju ili početnici u novinarstvu, to ne može nigde drugo da se čuje i to garantujem. To je zapravo bukvalno riznica novinarstva, istraživačkog i svih alatki koje, da kažem, ti kao početnik možeš da naučiš, učiš baš tu. I ja sam zapravo tako došla u CINS i naravno pre toga sam čitala i sve. I tako tu sam na neki način možda primećena od strane nekih mentora. I tako je nekako krenula saradnja. Prvo je urađen neki projekat sa njima. Ja sam nešto malo tu pripomagala i kasnije su me pozvali da dođem, da tu pređem ono, full da radim i ja sam bila sva presrećna. Čekaj, studirala si novinarstvo? Jeste, da. E. Mislim, prvo sam studirala mašinstvo. jednu godinu, ali sam posle prešla na novinarstvo i to je... Dakle, našla si se na novinarstvo. A koja je razlika u suštini između onoga što dobijaš na Fakultetu političkih nauka, to jest na žurnalistici tamo, i onoga što ti je zapravo CINS ponudi u okviru tog... Te škole, tog edukativnog rada tamo. Šta je to što si zapravo dobila? Da, velika je razlika zapravo. Zaista onako suštinska, u smislu što na fakultetu ti dobijaš neku teoriju, ti učiš od ljudi koji su u novinarstvu, u suštini došli su, jel, oni su doktori političkih nauka, smer novinarstva, ti profesori tamo, i oni zaista znaju teoriju i znaju da ti objašnjavaju i o etici i o pravilima, principima i da kažem suštinski o onome kao što je novinarstvo, ali zapravo ne znaju
mislim, ako mogu da kažem tako, neučena sa zanatu. Mm. A ti kada dođeš u CINS i u njihovu školu, oni tebi kažu ako hoćeš do te informacije da dođeš, evo ti koji su alati, kako? Kako da priđeš nekom sagovorniku? Kako da ga otvoriš? Mm. Tamo profesori na fakultetima i asistenti na našem Fakultetu političkih nauka ovde u Beogradu, gde sam ja studirala, ne predaju to na taj način. Oni se suštinski bave teorijom, tebe da upoznaju i praktično ti usade neku osnovnu. A sad kako ćeš se ti razvijati, gde ćeš ići, ja mislim da je neformalno obrazovanje u novinarstvu jako bitno. I CINS-ova škola je zaista ono, moj savjet svim mladim novinarima koje ovo interesuje pre svega, da tu dođu. Jer, ne znam, sad, pošto sam ja jedan od predavača sad u toj školi, evo, ne znam, mi na primjer učimo kako da, jel, eto, kao što sam rekla, ljudi otvore sagovornika, novinari, s kojim pitanjima da počnu, kako da opuste sagovornik, kako da pridobiju njegovo poverenje, kakav je taj odnos na intervju, onda, ne znam, kako doći do nekih informacija od institucija, kako pristupiti uopšte samo istraživačkoj priči, kako je prvo naći, kako namirisati priču i onda kako razvijati sve, pa do samog načina pisanja, gde je to Stefi to bolje zna oko narativnog pisanja, on to i predaje. Dobro, da, i ti predaješ isto, a? Da, ja držim sve i svašta, wow. Ali sad ovaj, i drugi mediji me angažuju i ovaj, te neke organizacije koje prave te škole za novinare, ovaj, uglavnom me sada angažuju baš to kao storytelling, narativno pisanje, jer toga generalno ima malo u našem novinarstvu, nažalost. Ovaj, obično da. To budu neke informacije, onako samo neke iz tog i tog dokumenta smo dobili to i to, a to ljude ne interesuje. Mislim, kao ono, dam ženi, znači da kaže, meni je bilo dosadno malo. Da, to smo pričali na dvojice. Ja imam uzrečicu, ovaj, kažem, istraživačko novinarstvo će procetati kad se pojavi pisac među novinarima. Ovaj, jer oni urade neviđene istraživačke priče, znači ono, i CINS, i BIRN, i KRIK, i urade neviđene, ovaj, ali često ti tekstovi budu, ovaj, ono, suvoparni. Opterećeni informacijama i kad kreneš da čitaš, zamoriš se, fali malo ono pripovedačkog tona. Jeste, a tu u odbranu novinarima generalno, ovaj, ti kad radiš na nekoj istraživačkoj priči, ovaj, ti si predugo u tome i preduboko si u tome i onda ti deluje u nekom trenutku da je sve bitno. Da. I onda je zapravo taj prvi moment najteži, možda kao, ok, šta je zapravo meni ovde važno za tekst, a šta nije. I to je prva stvar gde bi novinari trebalo da obrate pažnju, a tek onda da pređu na to, ok, kao ti ako hoćeš lepo da pišeš, moraš i da čitaš. Mislim, kao to je nešto što je osnovno. A vrlo često se dešava da novinari ne čitaju čak ni novinske tekstove. I to kad kažem novinske, mislim, ne mislim samo na domaće, nego kao, znaš, ti moraš da čitaš i strane tekstove i to. Ja, na primjer, kad držim predavanje o storytellingu, ja stalno uzimam jedan tekst iz Boston Globe-a, gde su pisali o nekim saobraćajnim nešto što nema veze sa nama, ali tekst je tako predivno napisan, struktura, kao šta treba da bude ekspozicija, kako se razvija priča, gde je zaplet, gde su obrti i onda ono kao kraj koji je efektan i da, koji te drži kao budeš u fazonu. Da, ali u suštini ono u odbranu nekako istraživačkih novinara i tih možda komplikovanih tekstova je zapravo to što mi naša nekako mesecima traju ta naša istraživanja i onda kad sve treba da stavimo na papir, mi znamo da će sutra, pre nego što to ode, bude objavljeno, zapravo ići na fact checking. Mm. I mi se trudimo da sve bude u reč, precizno, jasno, kako da kažem, onako baš, ako je lupam neki dokument, ima neki ogroman naziv, ja, na primjer, kao početnica, tek kad sam došla u CINS i sedam da pišem tekst, i ja ću napisati pun naziv tog dokumenta, jer sam ja, na primjer, ono, jako mi je važno da sve bude tačno, da ima što manje grešaka na to fact checkingu, prosto da bi brže bio objavljen tekst. I onda kada predam uredniku taj tekst, urednik mi kaže šta si ti, inspektor Božović, kako ovo pišeš, daj malo neka to bude čitljivije, pojednostavi to. I onda je jako potrebno da se nekako opusti ruka kada si istraživački novinar i da nekako jednostavnije i, mislim, i lepše, naravno, pišeš i narativnije, to bude čitljivije, ali opet mi imamo onako u glavi usađeno da sve mora biti precizno, jasno i onda sad, ajde, sad to jednostavno napiši, nije baš lako. Tako da treba na tome da se radi. Što Jovana kaže kao za fact checking, ja se sjećam prvi tekst koji sam pisao koji je trebalo da prođe fact checking, to je prvi moj tekst. Trebalo, znači nije prošao. Ba, bilo je. Bila frka. Bila frka i kao bilo je nešto u vezi sa sad već pokojnim Milutinom Mrkonjićem. I ovaj, ja pišem tekst i stavljam kao visoki funkcioner SPS-a Milutin Mrkonjić.
I kaže mi fact checkerka kao, ali dokaži da je on visoki funkcioner SPS-a. Ja sam kao, jebi ga, kako ću da dokažem to? I onda, znaš, kao, tražiš dokaz za svaku sitnicu. E sad, što se tiče narativnog, tu je potpuno druga priča. Tu je sad komplikovanije u tom smislu što ti, da, imaš slobodu potpuno da ti pišeš, da opisuješ i tako dalje, ali to negde treba da dokažeš. I mi smo sad imali problem... Mislim, kao uslovno rečeno problem, bila je tu začkonjica, jedna glavolomka, kada sam pisao neki tekst o čoveku koji osuđuje nešto nepravedno, i sad meni taj tekst kreće sa opisom njegovog okopavanja paradajza u bašti, jer mi on pričao o tome da je to radio kad mu je došao poštar da mu donese prekršajne prijeve. I ja sam napisao kako je bio u plasteniku, kako je radio to, izlazi iz plastenika i briše znoj sa čela. Mm. I sad meni fact checker traži, ali dokaži da je tad brisao znoj sa čela. Da. Kako ću to da dokažem? Izvojem ga kao vruće u plasteniku, da, brisao sam znoj sa čela, znaš, kao to su. Dobro, to je sad malo preterivanje, zato što možda nije nužno za informacije tako u tekstu. Tako je, znaš, to tako ne menja, ne menja suštinu teksta, ne menja činjenice. Da. U suštini ta poenta tog fact-checkinga je zapravo da ništa što je, da kažem, što nije tačno, ne bude objavljeno, ali naravno gleda se da ništa ne bude netačno u tekstu, ali jasne, je jako da. Važno da ne pogrešimo kontekst u koji stavimo informaciju i samu informaciju i sve, ne znam, krucijalne stvari sad. Mislim, naravno, fact checker ima neko ovaj ko to radi, proverava te, osoba koja ti proverava tekst ne bi smela da uopšte zna o čemu ti istražuješ dok to traje. Znači, ne bi trebala bude upućena, nego dobija sirov tekst sa svim dokazima, mislim čist tekst nakon editinga, i onda zapravo ona treba da, jel, proveri svaku reč u tom tekstu. I sad ima neko ko će, na primjer, kao eto Stefanu, da traži da li je neko brisao znoj sa čela, a neko će reći, a kako ti to znaš, i onda ti objasniš kako ti to znaš, i onda kaže, okej, to, na primjer, nije utuživo ili nije nekog značaja. To i verujem ti u smislu. Da. Znam kako radiš. Progledat ću ti kroz prste. Da. Kao kepča. Ja nekad mislim da mi progleda kroz prste, majke mi. Ali vidiš, zanimljivo je to. Fact checkeri, odnosno fact checking agencije, sad ja ne znam, da li radite sa nekom konkretno kućom fact checkerskom ili imate u okviru CINSA? Imamo i u okviru CINSA i angažujemo eksterno fact checkera. Da. Iz drugih. Jer nekad jedna osoba prosto ne može postigne da se ima provjeri. Da, posebno kada su ono neki obimni slučajevi da. Koji zahtevaju ono... Ili kad dođu 2-3 teksta na red. A i prosto i sami fact checkeri su u isto vreme i novinari često da. I onda i nekad i oni prosto ne mogu da se bave da. Jako je to odgovoran posao. Da, i zapravo što više razmišljaš o fact checkingu, shvataš sve više koliko je kompleksno i odgovorno i da to nije ni malo jednostavna stvar da se izvede. Ja sam par puta fact checkovala kolegama tekstove i uopšte nije lako. Kako je izgleda ta procedura fact checka? Šta radiš zapravo ono, za informacije za koje nisi sigurna? Tražiš dokaze? Tražiš dokaze, naprimjer, naravno, kolege i mi sami kada uradimo tekst kačimo sami sve dokaze i onda osoba ima... Prateću dokumentaciju. Tako je, bukvalno sve. Prateću dokumentaciju. Snimke razgovora. Snimke razgovora sa sagovornicima, intervjua. Znači, bukvalno sve što mislimo da je dokaz, mi tu kačimo. I desi se onda da neki dokaz nije dovoljan ili da smo mi nešto pogrešno prosto razumeli iz nekog dokumenta. I to je super zapravo. Ja sam, na primjer, imala prvo traume od tog fact-checkinga. Znači, to kao kad sam čula ide ti tekst na fact-checking, ja rekao, jao, kako sad to ide, šta će sad kako? Da se desi. Ona, a onda zapravo čak i ako ti neko nađe neku važnu grešku, mislim, ti si u fazonu, jao Bože, hvala Bogu, pa ovo nije objavljeno. Mislim, koliko god ti si se trudio i sve to, ali jednostavno nekad promakne neka stvar. Meni, na primjer, nikad nije pao tekst na fact-checkingu. Dešavalo se kolegama i to je, mislim, jako stresno. Ti si na nečemu proveo nekoliko meseci, a onda si shvatio da si, ne znam, verovatno zbog te želje i zbog tolikog rada i truda, nešto prosto nisi primetio na vreme, nego je to primetila ta osoba koja je do tad... To su prosto sveže oči, koje prvi put vide tekst i onda totalno drugačije razmišljaju. To su isto često istraživački novinari ili su bar bili. I onda oni znaju šta je jako važno, u kom smeru nešto može da ide, ne znam, ako je nešto utuživo, skrenu pažnju, ovo je utuživo. I često nekad se završi taj fact checking sa nekim dilemama i onda fact checker kaže, ovo je urednička odluka, da li ćete vići sa ovim ili ne. Ja vam možda savjetujem da malo preformulišete nešto i slično, i onda
to bude odluka na nivou... Da. Ja to volim da kažem. Kad radim na narativnim pričama, i sad ne radim, ja radim podcast, ali kao dok sam radio, ja uvek kad fact checker ima neku dilemu, kažem, stavi urednički komentar. Da, se dogovorim sa urednikom, pušta. Aha, vidiš, nemoj to da pričaš ovdje. Ja o Markoviću. Da, da. Ne, kao, verite mi, sve proveravam. Ne, pa urednik proverio. Ali vidiš, to je, znaš, to sad iziskuje dalje, kao kad nasljediš da razmišljaš na tu temu, kada su osjetljive priče, priče koje su uglavnom od javnog interesa veoma značajne, pitanje je sad osnovanje te dokumentacije, protokola oko tih podataka, čuvanje tih podataka, sigurnost tih podataka, znaš, anonimnost, diskrecija i tako dalje, to je sad, to zahteva opet protokolarno nekakav sistem postavljen koji nije nimalo jednostavan, verovatno. Tako je, ja se sećam Izvini, i koja su nadzorna tela koja kontrolišu rad, i fact checkera i svega toga, znaš. U suštini, kao mi radimo sa, fact checkeri su nam ljudi koji zapravo kao baš imaju iskustvo u tome i verujemo im. Koleginica Ivana kod nas u kancelariji, u redakciji radi, ona je fact checkerka / novinarka i ona je u suštini kao pre, ne znam, možda godinu dana ušla u to, ali čak zato što je početnica, jako se više trudi, da kažem, onako, ne znam, Stefan, kad mu je proveravala neki tekst, Stefan i ona su onako ušli baš u svađu i Stefan je rekao, neću ni da potpišem taj tekst. Ako tog izbacimo, nije moj tekst. Mislim, imamo drugarski odnos i sad ona ne može prosto da, ona smatra da to ne može tako da se napiše i onda je to bukvalno bio clash i mi kao, okej, nemoj da se svađate, sve će se reši, ali da, on je malo tu, to je baš bio taj narativni neki tekst, ali kod čuvanja te dokumentacije i slično, da, jako je važno da se čuvaju, na primjer, lični podaci, koji često do nas ni ne dođu, na primjer, jer ako dobijemo od institucija, sve nam se to sakrije, ali prosto nekad mi dobijemo i drugim putevima tu dokumentaciju i jako moramo da brinemo o njoj, da je čuvamo, ne može svako to da vidi i slično. Ja se sećam, radila sam neku priču, davno je to bilo, pre možda godinu dve, o nekim o presudama koje se tiču ugrožavanja sigurnosti visokih funkcionera i novinara. I generalno to su bile presude za ugrožavanje sigurnosti preko online pretnji, na primjer predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, novinarima i slično, ali najviše je bilo za Aleksandra Vučića. Ja sam tu dokumentaciju jako dugo tražila od suda, čekala i kad sam je dobila, ja bukvalno nisam mogla se odvojim od te dokumentacije dok sam radila tu priču. Ja sam ih držala u nekim fasciklama, u nekoj kesi i ja sam stalno to nosila. Kuća, posao, na kraju kad sam je objavila, iako ja to imam kao na kompu sve sačuvano i slično, ja sam to u onu hard kopiju nosila sa sobom i sa sestrom sam tad živjela i ona kao, čoveče, daj, pusti više tu dokumentaciju, ta tu kesa kesu. Ti se pocepala, kao samo skloni da je ne gledamo više. Da. Tako da, jako je onako velika odgovornost na nama kada dobijemo neku dokumentaciju koja je jako važna. Da, iz mog vrlo površnog iskustva u tim stvarima, jedna institucija od koje nikada nisam dobio nikakav odgovor je policija. To je apsolutno. Oni su, da. Samo tamo u divne neke devojke s kojima sam sarađivao u biro za medije, verovatno. Biro za medije, tako, koje su uvek ljubazne, divne, sve predusretljive i samo se pošalje na memorandumu, naš mailom, šta god, ti pošalješ zahtev za upit ili šta god i samo ti niko nikad ne odgovori. Ništa, ili ti odgovore da kao nema, kao i obično bude nešto zbog, kako kao, zbog operativnih... Da, ili na primjer zbog postupka koji traje. Zbog postupka koji traje, zbog poverljivosti podataka, zbog ne znam, nekog operativnog ovog ili onog, ili nema slobodnih inspektora ili šta god, samo nikad nisam dobio. Ali najčešće ne odgovore. Najčešće ne odgovore, da. Da, meni se jednom desilo zapravo, to je bilo jako čudno, stvarno jako čudno. Ja nikada od MUP-a retko kad nešto dobijem i kada dobijem, mislim, ja sam njima slala upite za intervju i slično, ali Nisam kao dobijala čak ni odgovor uopšte nikakav, ti si barem nešto dobio, ja nisam. Ali jednom sam pisala neku priču o bivšem načelniku policijske uprave ili stanice u Senti, koji je nakon toga postao, na primjer, zamenik opštine ispred SNS-a, predsjednik opštine ispred SNS-a i sad ranije je postao neki slučaj u kom sam, kao on je bio umešan u taj slučaj, ja sam pisala i tražila sam od MUP-a odgovor da li je poveden neki disciplinski postupak protiv njega. I sad kao nema ih da odgovore, ja ih onako konstantno zovem, hoćete li odgovoriti, bit će ili neće biti, u proceduru se odgovori. I mi se dogovorimo, na primjer, sutra ide objava
I kaže meni urednik, ajde pozovi MUP još jednom. Ja kao, ma nema šanse, šta ih zovem? Ja kao, pozovi, možda nešto. Samo ih podsjeti, znaš, da budemo sigurni. Ja ih pozovem i ljudi kao, odgovorit ćemo, nemojte puštati tekst, mi ćemo sigurno da vam odgovorimo. Ja kao, ajde, okej, okay. U pola 12 noću. Wow. Stiže meni mail od MUP-a, ne znam, sad, ne sjećam se, bila je informacija neka, nije bila sa nešto wow, ali ne znam, možda jedna, dve rečenice. Jako je to bilo čudno. Sad, da li je bila neka smena tu? Da, da. Nešto lično. Da, je tu nešto. Nešto ta, nisam sigurna. Preko ali nečih leđa je to išlo. Da. Neko je platio za to. Da. Ali eto, davno je to bilo, ali desilo se. Desilo. Tako, izuzeti se dešavaju. Izuzeti se dešavaju. S druge strane, Stefane, ti si, evo, dobro, saznali smo da držiš predanje o narativnim tekstovima i to. Ali tvoj put je nešto malo drugačiji. Mislim, ja te znam kao MC solo. da, repovalo se. Niška rep scena. Ti si bio zapravo u grupi s ovim Janom i s ekipom. Yes, tako, da, Jan da. Mi je posle postao kum. To kad smo već odrasli, postao mi kum na svadbi. Ti si radio u Južnim Vestima, je? Jeste. Da, pisac između ostalog, evo tu je da promovišemo i knjigu Stefana Markovića, Pokojnik drugog reda. Zapravo satirični roman, je li tako, čovjeku koji je umro i shvatio da ne želi da bude pokopan. Ostatak možete pročitati, pomenut ćemo i to, stavit ćemo link ko želi da kupi, da ne bude da, znaš. Ova redi. Da bi si Jovana te malo zamirila, pa kao da prodat ćemo i knjigu. E kao, ja nemam šta. Kao. Nema veze. Možda nisi ponela me. Okay. Ali kako je izgledao tvoj, ono, kako si ti završio, ne samo u CINS-u, nego i do podcasta, kako si stigao? Šta je tebe dovelo dotle? Splet različitih okolnosti. Da, bio sam reper i to mi je bilo kao, to je ona faza koju ima običan čovjek koji se posle bavi pisanjem, znaš, kao faza poezije. Ja nikad nisam pisao poeziju, ali eto, kao bavio sam se rap muzikom, u nekom trenutku kao malo ozbiljnije, gostovao sam Marcelu na nekom albumu i tako dalje, kao nastupali smo zajedno, družili smo, ali kao posle repa, onda sam upisao nešto potpuno drugačije od Jovane, ja sam završio visoku železničku školu, što nema veze sa pisanjem, hteo sam književnost, ali sam iz železničarske porodice, onda je bilo kao logično, sine, ti... Kolega saobraćajac. To da... Sire, kao ti završi to, pa ćeš posle ti da pišeš ili šta već hoćeš. I onda sam radio sve i svašta. Objavljivo sam prozu nekim književnim časopisima, u listu Politika, u Nedeljniku i tako dalje. Kao to su mi bili neki prvi honorari koji su meni bili veliki ko kući, ako su bili nešto smešni. E, onda sam se oženio. I trebalo je da se radi nešto ozbiljno. Stabilan posao. Apsolutno. Dvoje dece. Sve. Da. Onda sam počeo da pišem za Vice, kao to isto bilo honorarno, ali kao pisao sam češće. I onda je bio konkurs u Južnim Vestima, to je niški medij, lokalni, gde sam se javio i kao prošao sam, ne znam, 150 bilo prijavljenih. Ja sam ušao kao ta tri koji su dobili posao i eto, nisam nikad ni planirao da se bavim istraživačkim novinarstvom. Meni je to bilo kao pisanje, novinarstvo mi je najbliže pisanju jer pišeš. Da. I onda sam se baš bio naložio na te baze i to kad sam otkrio kao aha, mogu APR, mogu katastar, mogu ovo, mogu ono. I to mi je bilo super i onda sam prosto, eto, kao posle 4 mjeseca kao bavljenja novinarstvom na taj način, ja sam već bio nominovan za Nunsovu nagradu za istraživačko novinarstvo, bio sam u najužem izboru, nisam je dobio, nikad nisam dobio, ja sam uvijek onaj koji ne dobio, uvijek mi sprdali kao... Četvrto mjesto. Ne, treće, mi kada, treće. Ali treće dobije medalju, znači četvrto... Da, već ništa. Da, četvrto ništa, da. Da, i tako, onda su me pozvali iz CINS-a, prešao sam u CINS. Da, zapravo u isto vrijeme. U isto vrijeme smo Jovane i ja došli, da. Znači tu ste negde, 4 godine. 4 godine, da, u januaru 2020. I pred COVID? Apsolutno, dolazimo ovde. Pa, kao, pre najgore vrijeme. Bukvalno, selim se i kao, jebi ga, kao COVID je. Onda sam bio bukvalno relacija Niš, Beograd, jer kao nije bilo potrebe, nismo radili iz redakcije. To je definitivno bilo najgore vrijeme. Najgori period, mnogo smo radili. Za novinare, stvarno smo, pogotovo, mislim, ne znam za druge redakcije, pretpostavljam da je za njih bilo jako ono strašno i izazovno, ali mi smo se bukvalno preko noći transformisali iz nekog portala koji ne objavio dnevno vesti. Mi smo dnevno imali non-stop. Dnevno smo objavljivali vesti, nama se toliko ljudi javljalo sa ono problemima koji su jako važni, da smo mi
pisali bukvalno i lokalne priče i ono da kažem, Stef je pisao i medicinskim radnicima, ja sam pisala o deci sa autizmom, kako, znači bukvalno su nam se javili ljudi sa najrazličitijim COVID-om, da, sve u vezi sa COVID-om i mi smo toliko radili da mi ono ustanemo ujutru, radili smo od kuće, ustanemo ujutru, upalimo komp u 9 na primjer, do 11. Ja se sećam, meni je jedan sagovornik zaspao. Znači, zaspao je u 11:30, mi smo objavili tekst u 12, bilo je jako važno da se taj tekst objavi što pre, i sagovornik me nešto zamolio da mu kao samo javim kada se objavi tekst. I ja mu šaljem po, oko 12, kao objavili smo tekst, molim vas, javite mi kako on se čini, i njega nema. I zove mene čovjek ujutro i kaže kao, Jovana, izvinite, ja sam zaspao. I ja shvatim kao, mi smo stvarno danas radili ceo dan. A tako je bilo konstantno, tako je bilo frekventno, da ono, mi smo svi iz tog COVID-a izašli. To se, da, da, to se završilo. Mi kad smo se videli posle COVID-a, onda bila je radost. Znaš, kao, bukvalno smo držali neku cine školu i onda smo se okupili posle godinu dana i kao, kao, sad ćemo se družimo. Da. E, a onda je došlo to kao naš urednik Vladimir Kostić, tada nije bio moj urednik, on je bio, bio je njen, kao to je bio brži sadržaj, ovaj, ali kao kad je postao glavni urednik, onda smo baš pričali o tome, on voli mnogo narativno pisanje, obojica se ložimo mnogo na podcaste, slušamo različite podcaste dugo već, i, ovaj, i htjeli smo ovo, već 2 godine smo bili u fazonu kao ajmo da radimo, ali kao nemamo pare za to, jer sam znaš koliko je to skup sport, ovaj, tako da smo ono, pokušavali, krenuli sa narativnim novinarstvom, to, mislim, kao, to je nešto što je bilo logično i, ovaj, i onda smo na kraju kao uspjeli nekako da, da pronađemo novac koji bi nam pokrio nešto, da, da prosto kao zauzmemo taj teren, kao da, da, da budemo prvi što se da, tiče toga. Bilo nam je važno da budemo prvi u, pa, da. U tome. Da. Da, da. Zato što, znaš, to je nešto stvarno o čemu se toliko govori, govorilo i svojevremeno, i vi ste radili sa drugarima iz podcast RSA, dakle pozdrav za Vojteškog i za Radinovića Vladu i za Jovanu i sad imaju i koga još? Deki Atomka. Dakle, imaju i nove članove. I sećam se mi na našim prvim druženjima i sastancima pre koliko je sad to već 2019. godina neka, na primjer, ovaj, smo pričali, čovječe, znaš, dok se ne pojavi narativni podcast, ništa. Znaš, jer to je to, jer kada slušaš podcast je zapravo radio, u suštini. Sve ono što je na radiju nekada davno postojalo i nestalo, ovaj, to sada živi kroz podcaste u nekom, u nekom novom ruhu, znaš, u prilagođenost vremenima u kojima živimo, tehnologiji sa kojom živimo. Ovaj, i autentičan podcast format koji ne postoji ni na jednoj drugoj. Znači, sve ostalo što, što postoji na podcastima postoji na drugim nekim platformama. Može da postoji. Ono, True Crime se proslavio kroz podcast i evo ga tako sada je. Hara Netflixom. Na. Yes. Apsolutno. Znači, tako da ovaj, i ostalim ono, ovim streaming servisima. Ali podcast ima taj jedan format koji je kao neki Frankenstein. Ono, spoj zapravo i dokumentarnog, i narativnog, i igranog, dakle, da ti možeš da imaš i glumce, i dramatizaciju, absolutno. I dokumentarni, i sve zajedno. Da, ali pre svega dobru priču. Ali pre svega dobru priču. Jest. Pre svega dobru priču i onda ispričano na dobar način. Mnogo je zahvalan format zato što možeš da se igraš. I ka, suštinski ne postoje pravila, iako postoje. Vrlo, da. Znaš, i da. Ovaj, zato je, a meni je to bilo neverovatno da, mislim, kao narativni podcast nije nešto novo. To, to u svetu postoji, ja ne znam više od kada. Ono, postoji sad od radio drama pa nadalje. Yes. Naš, dokumentar, ako, da, ako ćemo tako, da, da. Dokumentarni da, zvuk, pa ti dalje tako imaš je. Ona emisija o dokumentarnom zvuku na, na Radio Beogradu. Kako se zove beš emisija ima? Sad ću da skrnavim, ali... Jeste, znam i kako ide uvodno špicom, neke da, isečke, neke... Nešto, slušaj da bi dobro video, je li tako? Nešto, slušaj da bi me video, nešto da, jeste. Tako nešto ima, da, i pritom tu sam ja čuo neke... fascinantne ono arhivske snimke da dobijaš kao prozor u život iz ne znam 30-ih, 40-ih godina prošlog veka sa ne znam nekom ženom sa sela i onda čuješ i taj izgovor i to vreme i problemi s kojima se suočavaju i daje ti jedan ono kontekst životni koji danas teško možda dobiješ na drugačiji način. Pa da, to ti kao reportaža, kao radio reportaža suštinski nekad može da bude. Mislim, da, kao to da. Bukvalno... E, pazi, pre nego što pređemo na ovu glavnu temu zbog koje ste ovde, samo me zanima još jedna stvar. S obzirom na to da ovaj, svi znamo kolokvijalno, jel te, koliko je reputacija novinara i novinarstva ono srozana, ovaj, čini mi se negde na najnižim granama od toliko poziv kao takav postoji. Sramota te da kažeš. Pa ne, zato, ali, to, ne ali ja se zato, ali ja se zato, da, ali ja se zato zalažem da moramo da pronađemo novu reč.
Da. Jer oni ljudi zbog kojih je novinarstvo na lošem glasu nisu novinari. Pa, da. To je zapravo problem. Samo što mi njih nazivamo novinarima i onda upropastimo i ljude koji su poput vas zaista novinari. Mm. I onda mora se naglasiti sad istraživački novinar da bi se napravila distinkcija toga šta ti zapravo radiš u životu. A sad se neko se javi i kaže svaki novinar je istraživački novinar. Tako, da. To je... U suštini bi trebalo da, znaš, da je tako, ali ako govorimo o načinu na koji publika, ona opšta populacija razume, postoji velika razlika. Da. E sad, zanima me, pošto vi predajete u tim školama novinarstva, jel te, zanima me s obzirom na to koliki je odziv i ko su ti klinci koji dolaze i koliko ih ima i koliko su zainteresovani, kako reaguju, znaš, ono, super im je u početku. Koliko, jel su zainteresovani, ih ima? Jesu, ima ih, i nisu. Ali ima ih, zaista ih ima, ali se često ti ljudi ponavljaju, jer oni kao često cirkulišu i dolaze ponovo, mm-hmm. i na primjer mi kad sretimo nekog istog, kada biramo ko će biti, mi kao, pa dobro, ali on je bio, on to već, dakle, on to već sada novo, zna, da. Znači njemu treba nešto možda naprednije. Ali ima ih, dolaze studenti novinarstva, dolaze lokalni novinari koji su zaista jako važni. To su, ja mislim, najhrabriji novinari. Biti lokalni novinar je po meni ono baš hrabrost, s tim što mi sve manje i manje imamo lokalnih novinara, ali tako je vreme. Mm. Dolaze i eto i lokalni novinari, dolaze i stariji novinari, zanima ih sve. Mi smo skoro držali neki trening gde su bili uglavnom stariji ljudi, znači nisu bili klinci. To je bio stvarno toliko su se ljudi, interakcija je bila jako. Ih, jer da. Oni nisu navikli na te stvari, aš kao portal javnih nabavki, pa ja mogu da vidim dokumentaciju, kao mogu APR, kao ne znaju. Znači, ti sporije moraš da objašnjavaš, ali ti vidiš koliko to njih zanima. To su toliko konstruktivna pitanja. Nije sve, znaš, ono, a kako ja sada da proverim, na primjer, da je Andrej Vučić vlasnik Franša? Na primjer, dešavalo se takva pitanja? Ne, to sada oni zaista stvarno, a kako ja da saznam to? A gde mogu ja saznam to? I onda kao nešto čuju, oni su kao, wow, pa mi to nismo znali. Ali to, ja na primjer sam imala osjećaj kad sam prošla CINS-ovu školu, ja sam kao da sam progledala stvarno. Znači, ja nisam imala pojma šta sve ti možeš sa ono par klikova, na primjer, na internetu. Ili da ti sad možeš, ne znam, da tražiš neke informacije od neke institucije i da je tvoje pravo da te informacije i dobiješ. Da, to, da. Kako da kažem, na fakultetu možda to negde provuku, ali ne posvete, nije to, prosto nije fokus. I onda kada, meni je uvek ono fascinantno kad vidim, na primjer, njihove face kad nešto proveri, kao u čoveče, ja sam mogu da vidim kolika je, na primjer, plata predsjedniku Srbije ili mogu da vidim šta ima taj ministar. I onda tako, mislim, to su sve neke cake, ali jako je lepo osjećaj kad vidiš da se neko loži na novinarstvo. Da, da. I to je, sad tu postoji jedan problem, što naročito kad su lokalni mediji u pitanju koji su mali, koji su devastirani i tako dalje, nemaju ni resurse ni ništa i dođu u situaciju da kao dođu na tu neku školu, na neko predavanje i njima se to mnogo dopadne. Da. I ti vidiš potencijal kod tih ljudi, ali oni nemaju mogućnosti kasnije da se bave time. I ti ako ispadneš iz igre, da kažem, kao i ako se ne baviš time konstantno, ti zaboraviš. Moraš da vežbaš. Da. Evo, da. Ja već godinu i nešto dana već ne radim na istraživačkim tekstovima kao takvim. Ne kopam nešto mnogo dokumentaciju i to. Bavim se istraživačkim podcastom sada, ali to je malo drugačije. Nemam potrebe toliko da visim na bazama, recimo. I ja već zaboravljam neke stvari. Da ne držim ta predavanja gde ja samog sebe podsjećam kako funkcionišu neke stvari, verovatno bi ono već kroz godinu dana bio u fazonu kao ja ovo više ne znam da radim. A jeste provali kada predajete, da onda i sami počnete bolje da učite ono što već znate? Pa dobro, jeste, da, naravno. Da, da. Na neki način ga savladavaš na novi način, masteruješ ga. Da. Igraš se, ja volim, na primjer, sa polaznicima da se igram, ako sad treba da se pređe sve u vezi s istraživačkim novinarstvom, sve baze, lupam sada APR i portal javnih nabavki i ne znam ni ja šta, agencije za sprečavanje korupcije i tako dalje. Ja volim da im napravim zadatke koji obuhvataju sve te stvari, da. A da to bude opet priča. Da kao da njima bude zanimljivo, kao, aha, a taj je brat tog, ja sam našao vezu, pa kao na APR-u nađem, vidi, on ima firmu, ta firma je dobijala preko javnih nabavki poslovi i tako dalje, njima to bude zanimljivo, jer onda na taj način i vide kako se zapravo radi na jednoj pravo istraživačkoj priči. A i važno je da bude zanimljivo. Pa jeste, važno je da bude zanimljivo. Suoparnost možete sahrani. Kako da ne, da. Ja na primjer na početku kao kad su mi prvi put rekli kao ajde sad, sećam se, mislim da sam menjala neku koleginicu i kao ajde ti sad da uskočiš, da probaš da održiš neko predavanje.
I sad ja sam generalno ranije bila veliki tremaroš. Ja kao, ja, bože, kako? Ja sam praktično pre 3 godine išla na tu školu, ja to ne znam. I onda sam uhvatila sebe kao tuc muc, kao sad već je dosadno onako to predavanje koje sam ja držala. Gledam, na primjer, Stefan tamo, oni se svi smeju, to je ludilo, svi kucaju, svi... On ih animira na neki način, ali kao sad kroz vežbu, iskustvo ti vidiš kako šta prolazi kod ljudi. Sad kao sam i ja, mislim, sam za sebe skromno da sam bolja u tome. Kada držim predavanja, jako je važno da to budu zanimljivi primjeri i da bude neko ko, znaš, koje možda, ajde, nećemo, na primjer, uzeti neke visoke funkcionere, ali, na primjer, ajde da vidimo šta sa taj funkcioner ima, da vidimo ako neko ima neku firmu. Uvijek nađemo neki zanimljiv primjer. Na primjer, bio je jedan funkcioner, čini mi se da je on, sad ću lupiti, da li je bio na čelu koridora, koji je preneo svoje firme, preneo je upravljačka prava na decu od 4 i 3 godine, na primjer. I sad ti kad to kažeš, znaš, ljudima, ajde sad to da proverimo, ja im dam zadatak, ajde, pogledajte, pronađite to. I onda oni kao, pa to je dete, ne znam, 3-4 godine. I ja kažem, pa dobro, ajde da vidimo, jel to nekim rodbinskim odnosima i slično njima, to bude wow, kao, znaš, ono, da. Mi smo otkrili zapravo informaciju, naravno, o tome je pisano i slično još pre, mislim da je Pištajka pisala, ali hoću da kažem, jako su važni ti zanimljivi primjeri gde oni zapravo mogu da shvate da kroz te neke alatke koje su im dostupne, samo ako su radoznali i znaju gde da nađu informaciju, zapravo mogu da otkriju priču. Da. A to što kažeš kao za suvoparnost, znaš, kao to kad sam učio kako zapravo treba da se predaje, negde na početku još sam bio u Južnim vestima i tad sam držao neke treninge. I sećam se, bio je trening, trebalo je da držim negde na Tari, trening o pristupu informacijama od javnog značaja. I sad je to spremio onako štreberski, kao tu neka prezentacija. Ja sad pričam, kao to traje sat i po, ne znam koliko je bilo. I sad kao ljudi su generalno bili okej, ali mi je bilo dosadno. Posle mene dolazi moj tadašnji urednik Peđa Blagojević, osnivač Južnih vesti, i krene da priča neke stvari iz ličnog života, kao ne znam ni šta mu je bila tema. On priča o Ćaletu, pa ima problem, pa kao neka imovina i to kao porodične stvari. Ljudi uznaju i aplauz i kažem što ja radim ovo uopšte. Tako da treba se nađe negde između toga. Znaš, pa da, mora se nađe negde tačka identifikovanja. Jeste, apsolutno. I zato su i lokalne priče važne i zato mislim svašta nešto, jer kad se ti identifikuješ, onda lako rastvoriš i empatiju i onda bolje razumeš problem i više se zainteresuješ za njega. Tako znaš, ti je bliže, jasnije ti je. Ne. Jeste, i oni često imaju pitanja, na primjer, bude, pogotovo ako su lokalni novinari, oni kažu, ja sam pre, na primjer, 2 godine istraživao neku lokalnu priču, ali sam stao jer ja nisam znao to. Da, ne znam kako. Hoćemo li, ja uvek kažem, ne krademo priče. Ako treba pomoć, imate mail, imate kontakt, imate telefon, pozovite, pomoći ćemo šta treba. Oko nekih saveta, nismo ni mi najpametniji, 100 puta to, meni nego... Stefi pomogne oko nečega. Tam, ne samo to, nego kolegijalnost mora da postoji. Da im je dosta značajno to što zaista uvek damo kontakte i zaista kao javljaju nam se i stvarno im pomažemo kad treba. Mislim, sad koliko i mi imamo vremena, ne možemo ni mi... Ali pomažu i oni nama. Mislim, da. Kažem, da, kad su neke lokalne stvari... To je stvarno kao, jako važno. Znači da mreže. Ja stalno zovem lokalne novinare, molim za neke brojeve telefona, ajde raspitajte se za tu i tu osobu. Dešavalo se, zovem novinare koje nikad nisam upoznala, za koje sam dobila preporuku od kolega koji znaju. Zdravo, ja sam Jovana iz Cinsa, meni treba pomoć, molim vas, da li možete mi pomognete. I to je stvarno super, zato što niko nije onako, niko ne zna sve. Moramo se pomoći. Deli vas neka zajednička stvar, znaš, koja je viši interes. Znaš, i onda postoji... Hleb sa 7 kora. koliko često imate te škole? Te obuke, edukacije. Često, evo ja sledeće nedelje imam 2 dana za redom na 2 različita mesta. Znaš zašto pitan? Zato što škole, ali Cinsova škola jednom godišnje, eventualno bude više treninga, ali ta Cins škola bude jednom godišnje. Jel ima neki link na koji ljudi mogu se prijave? Da, kada bude škola. Sad nemamo raspisano za školu, kao objavit ćemo to ali unapred. Ništa, ostavit ćemo u nekom pinovanom komentaru, neki kontakt za Cinsa na koji mogu, ako ljudi koji slušaju možda, ako nekoga interesuje da se javi. Ne, to je super, zato što traje više dana, ta Cinsova škola je baš ozbiljna stvar, traje nekoliko dana, prolaze se sve tehnike novinarstva, ne samo istraživačko novinarstvo, nego i generalno, kao to što je Jovana rekla, kao kako se radi intervju, kako otvoriš sagovornika, pa do tog pisanja samog teksta. E sada, podcast Tragovi,
znaš ako znam da su ga novinari radili po naslovu, jer nije clickbait, ono. Nije deskriptivni clickbait, ono koji će da navuče preglede. Ono, niste se potrudili oko thumbnaila i naslova, znam da ste novinari. Znaš, to je neverovatno stvar. Niste YouTube eksperti. Ovo, šalu na stranu. Dakle, dva najtragičnija događaja u skoroj, možda i široj ono, prošlosti naše zemlje i regionu uopšte koje su se desila, dakle 3. maj, jel te, osnovna škola Vlajsa Ribnikar i potom nešto što bi se mogli nazovemo verovatno Werterovim efektom u Duboni i Malom Orašju. U kom trenutku, na koji način zapravo rešavate i počinjete da se bavite ovime kao narativnim podcastom i otkud to da baš podcast i da uđemo malo u kakvom je to iskustvo bilo, pošto meni dok sam slušao, znaš, ovo je bilo prvi put u životu da sam slušao nešto ovako. Slušao sam strane. Mm. I onda valjda nemam tu vrstu konekcije. Mm. Na, ovaj, a ovde sam morao da pravim pauze. Na, ono, evo, sad kad se setim, bude mi teško. Zato što ta vrsta ono, intimnosti i ta vrsta identifikacije i projektovanja koje se dešava, znaš, i zaista, zaista toliko duboko te ono, razorite. Znači, razorite načisto, posebno razgovori s tim roditeljima. Znaš, to je nešto što ne mogu uopšte da i dalje ne mogu da procesuiram. Znaš. Tako da zanima me kako je izgledalo zapravo to iskustvo. Ono, kako ste rešili da uđete i otkud baš podcast? Znaš kako, mi smo već krenuli da radimo nešto ovaj, drugo. Što trebalo da bude, sada se vraćamo na tu temu, pa nećemo mnogo da pričamo o tome, ali pošto radimo trenutno na drugoj sezoni Tragova, aha, a to smo krenuli da radimo i ovaj, mi sedimo, naša redakcija je tada bila u Resavskoj ulici, jako blizu ovaj, Ribnikara. Ja krećem na posao, to ima, to sam i govorio tako počinje samom, podcast, tako počinje podcast, ja krećem na posao i inače uvek kasnim, tog dana krećem ranije iz nekog razloga, dolazim na onaj semafor kod Beograđanke, ovaj, hitna pomoć samo ono, proleće kroz crveno, penjem se u kancelariju, čekam, urednik šalje poruku grupi ovaj, gde se dopisujemo inače kao pucnjava kod škole, tu mi sad krećemo da se dopisujemo koja škola gde, vidimo na ono blicva, ja mislim, ne znam, ono, tabloidi već kreću da objavljuju neke prve vesti kao pucnjava kod škole. Mi sad se okupljamo u redakciji, već sve staje, mislim, kao ne bavi se niko ničim, samo to pratimo vesti. Mi vrlo brzo saznajemo da ima 8 ubijene dece. Ovaj, tad još nisu ni objavili mediji, mi saznajemo to, mi smo u fazonu kao, jebote šta sad? I onda prolazi jedan dan, dešava se Malo Orašje i Dubona, mi i dalje ne razmišljamo da radimo ništa o tome. Ja ono, dolazim na posao cele te nedelje, možda sledeće, ja ne mogu da funkcionišem, ja samo o tome pričam. Ja ne mogu da procesuiram to. Ja sam išao nešto sa drugarima, smo se videli, sedimo u kafani 2-3 dana nakon Ribnikara i sad ostali, ne znam, 11, pola 12, vraćam se kući, žena me pita kako bilo, kao šta pričaju. Ja krećem, bukvalno kao to samo kreće iz mene, krećem da plačem. I kažem, jebote, ubili su decu. Ja kao još procesuiram u tom trenutku da su neka deca ubijena u školi. Pritom ja imam sina koji ide u školu i meni sad, ne u Ribnikar, ali kao ide u školu i kao meni to sad posljednje mesto gde može tako nešto da se desi. Naš obrazovni sistem nije dobar, ali opet ne očekuješ da neko dete uzme pištolj i da pobije decu. Ima taj trenutak kada pričaju roditelji o svom detetu, kao kad dolazi u školu, kao, znaš, kao javi se kad dođeš, znaš, kao, i zapravo tako gasiš je, telefon kada stigneš u školu. To je sigurno mesto. Tako je, i to su nam zapravo svi pričali roditelje. Sad, znaš, mi smo tu sedeli, sad moja koleginica, ovaj, naša koleginica Dina, kaže kao, Stefi, ti non stop pričaš o tome, uzmi, ne znam, zovi Lalića iz Nedeljnika i napiši nešto. Kao, ja kažem, ali ja nemam šta da kažem, ja sam Wittgenstein što bih rekao stanje neizrecivosti. Ja više nemam šta da kažem, ja samo to što pričam, ja sam sa sobom pokušavam da shvatim šta se desilo, ali nemam šta pametno da kažem na tu temu. I onda u nekom trenutku mi smo kao razmišljali šta da radimo, kako da pristupimo tome, to sad nije istraživačka priča sama po sebi. Mi smo želeli nešto, kao prosto nismo mogli da se fokusiramo uopšte na naše tada trenutne priče. Da. Ni ona svoju, ni ja na svoju, tako niti je bilo ko drugi u redakciji da se fokusira na nešto drugo. Mislim, kao to je stvarno, sve nas je pomerilo. I
u nekom trenutku mi smo bili na nekom sastanku sa našom mentorkom, Kamilom, i u jednom trenutku mi sad njoj pričamo šta se desilo, žena nije iz Srbije, iz inostranstva, i mi joj pričamo kao... Iz Johannesburga žena, kao onda je razume kao šta je... I mi joj kažemo kao eto, kao desila su se dva masovna ubistva, prva pucnjava u školi ikada u Srbiji, kao stvarno smo pomereni, eto tu nam je ta škola, je tu blizu nas, i kao želimo nešto oko toga da radimo. I ona kaže, mislim da je ona, ako se ne varam, rekla, a što ne uradite sada? Sada podcast. Kao, da. I onda mi krećemo kao tu priču. Muk. Da, kao da li, kako da pristupimo, kako da dođemo do roditelja. Onda kreću tu konsultacije sa psiholozima i sa njom. Kao, kako se radi intervju u takvoj situaciji? Zaista ne znam. Da, postoji još jedan problem u svemu tome. Nešto što je meni lično fascinantno bilo dok sam slušao onako sa profesionalne strane, a to je koliko je vremenski blizu. Da. Tako je. Znači, jer ti očekuješ recimo, ne znam, i podcast, i sutra dokumentarni film, i svašta nešto, u hollywoodskoj varijanti igrane verzije filmova po istinitim događajima i tako dalje, ali očekuješ ih 10 godina kasnije. Tako je. Kada smo mi sjeli da pričamo da li kao, svi smo želeli to da radimo. Mm. I naš urednik Vladimir Kostić i Stefan, oni su bili sigurni kao, radimo podcast o ribnikaru. I ja nisam bila sigurna. Ja sam rekla, čekajte ljudi, ajde da budemo realni. To se tako blizu desilo. To je, mislim, kao, to se praktično desilo. Juče. Tog, bukvalno. I ja sam razmišljala, mi nećemo imati sagovornike. Znači, ajde da ne ulazimo u nešto. Kao, stvarno sam se, bio me je strah. Jer kao nisam mogla da vidim u tom trenutku tako blizu ikakav motiv ljudi koji su izgubili decu na najgori mogući način da pričaju, da oni s nama sednu da nam sednu i da se otvore i da pričaju o tom. I prosto, znaš, kao sad ti treba tim ljudima kao da postaviš neko pitanje. Ti treba da njih možda da ih i povrediš nekim svojim pitanjem. Nesvesno, ti ne želiš to, ali ti ćeš njih možda nešto pitati, možda će to njih da povredi, razumeš, podsjetit ih na neke detalje iz njihove prošlosti. I stvarno sam imala onako baš kao, je baš bila skeptična. Ajde malo, znaš, kao, ajde da sačekamo malo. Međutim... Najgore od svega je što smo mi suštinski krenuli da zovemo te ljude već u maju. Kao, nije prošlo ni mjesec dana od ubistva. Ja sam pokušavao na sve moguće načine da dođem do tih ljudi. I slao sam poruke na Facebooku gde sam mogao da pronađem imena neka. Slao poruke, zvali smo gde smo našli brojeve telefona, zvali, ne znam, njihove rođake i tako dalje. Kao bukvalno da dođemo do tih ljudi. E sad, šta je mala digresija, šta je najveći bio problem tu? I kada dođemo do njih, kako ja da njima objasnim šta mi to radimo? Pričamo o narativnom podcastu, koji ljudi ne znaju. Mislim, kao, kako da ja njima objasnim narativni podcast je to. Tako da smo mišljeni na varijantu, radimo nešto što je kao audio dokumentarac. Mm-hmm. Koji neće, što je ispostavilo se posle da je njima bilo jako bitno, koji neće govoriti o ubici, pošto tabloidi uglavnom pišu o tome, u većini slučajeva to su izmišljotine, šta on jede, kako se šiša i tako dalje. A to povređuje roditelje, jer su žrtve negde stavljene u drugi plan. Da. I njima je jako bilo bitno zapravo da se priča o njihovoj deci, međutim, prolazili su meseci, ja sam radio na jednom drugom podcastu, pričat ćemo o tome, to je zapravo to, taj prvi narativni glasna žica, koje je trebalo da bude veseliji malo, mislim, kao bavi se ozbiljnim temama, ali kao veseliji, duhoviti. Kako troše vaše pare. Kako troše naše pare, ali kao na smešan način. Vidi kako ti troše pare. Kako troše naše pare. Da. I onda, znaš, kao, bilo mi je jako teško kako ćemo sve to da iskombinujemo, da uklopimo njih. Međutim, prolazi vreme. Ja radim tu glasnu žicu u tom trenutku, moram da završavam sve epizode. Svi nas odbijaju. Kao, ljudi kažu, kao, super mi, neki kažu, pratimo CINS, kao, super je to što radite. Niko nema problem sa tim što radimo. Ali prosto nisu u tom trenutku u stanju da pričaju o tom. Koji je to period? Pa to je maj, kraj maja. Još uvijek već je maj. Da, maj, april. Ja mislim da je možda početak juna. To je bilo, tad smo već imali prvi intervju. Početkom juna. Bilo je ono anketni odbor, kad se desila cijela ona frka s anketnim odborom, da li da bude, da li da ne bude, onda gase anketni odbor. Ja zovem neke svoje izvore iz tih političkih krugova i kažem, molim vas, dajte mi kao spisak ljudi koje anketni odbor planirao da zove. I na tom spisku
se nalaze imena ljudi koji su roditelji zapravo, da, koji su u postupku. Objasnite samo ljudima o anketnom odboru. Pa anketni odbor trebalo je, kao to je bila inicijativa opozicije da... U Narodnoj skupštini. Da, da se ispitaju kao tako, sve okolnosti, kako je došlo, da li je bilo sistemskih problema. Tako, da se zapravo oformi kao odbor u samoj skupštini, to je anketni odbor, koji će se baviti prosto tim masovnom pucnjavom, da li je bilo ranije problema, da li je prosto nešto moglo da ukaže na to, da, i slično. Da, sistemski problemi, kao da li su mogli da predvide to pa da se spreči ili nisu, da li je društvo dovelo do toga, jer oni su planirali da zovu, ne znam, i urednika Informera, urednika Happy-a i tako dalje. Oni su imali neki svoj neku svoju ideju kako da se to istraži na tom nivou, ali to se jako tada vrtelo, to je baš bilo u fokusu javnosti, neko je bio protiv, neko za tog anketnog odbora. Na ali kraju mi su advokati koji zastupaju te porodice savjetovali porodicama da se pobune protiv tog anketnog odbora, plašići se da bi to moglo da ugrozi istragu. Da, jer je jedan od ljudi koje je trebalo da ispituje anketni odbor bio, ja mislim, i tužilac, glavni tužilac Višeg javnog tužilaštva, i to je smetalo porodicama i onda su oni tražili da se ne sprovede taj anketni odbor. Naravno, nije bila ideja da se ne sprovede istraga, nego baš suprotno. Njih interesuje najviše kao šta je istina. Da, i u tom nekom periodu zapravo Stefan onako... Dobili se spisak. Dobili smo spisak imena i ja krećem da tražim kao najspecifičnija imena koje mogu da nađem na netu. Kao. I tu nađem jedan mail, to je bio mail, to sad kreće taj istraživački deo, to sam pričao i njoj. Radica Vlahović, rođena sestra ubijenog čuvara škole Dragana Vlahovića. Ispostavilo se da ima neku firmu, gde sam ja ono kao već preko toga APR kao tražim i nađem njen mail, pošaljem mail kao da li biste razgovarali sa mnom. Ona se javlja, kaže kao ja bih da popijemo kafu, žena, ono kao pričamo, raspadnemo se oboje. I njoj je bilo jako teško, nju nikad nije kontaktirao ni jedan medij, upao im je jedan tabloid odmah nakon, u 3. maja mi ušao u kuću, ušli novinari, onda nisu mogli ni da ih izbace jer kao nisu znali šta da rade, ona nije ni bila kod kuće, nego roditelji, stari ljudi kao krenuli da ih ispituju i da opisuju kako su oni u lošem stanju. Užasno. Generalno su mediji dosta povredili te ljude. To je posebna priča, da mediji su uništili ljude. To nam je isto to tako jako otežalo. Kako da priđemo tim ljudima, kako to poverenje da tu se vraćamo na temu one reputacije o kojoj smo govorili. A sad šta je fora, kao Radica pristane da razgovara sa mnom i samo u nekom trenutku kaže ja nemam snage da pričam. I mi sad nemamo ni jednog sagovornika. Ja sam došao do nekih ljudi čija deca idu u ribnikar i snimio sam ih, ali ja i dalje nemam porodice ubijenih. I ja ne znam šta da radim, onda dođemo do jednog para, to su Ninela i Ivan, roditelji male Ane Božović, i oni, Ninela, pisao sam joj na Facebooku, Ninela se odmah javila, rekla naravno, kao mi bismo došli, kako se to radi, sad i ona pita, i dobra je bila stvar što njen suprug Ivan prati podcast, i njemu nije bilo teško da se objasni, jer kao razume šta je narativni podcast. Oni su došli, mi smo pričali, došli kod nas u redakciju, mi smo pričali sa njima, časkali ovako neke neformalne stvari, a Jovana i ja kao trema, bukvalno kao mi imamo tremu, ne znamo šta da radimo sa tim ljudima, sad znamo već nam je teško, jer treba da pričamo sa njima najtežu stvar na svetu, a ne možeš da se ne identifikuješ, da se ne staviš u njihovu poziciju, ani ne možeš suštinski da se staviš. Da, je to bio, čini mi se, petak i bilo je posle pet, znači posle radnog vremena i uglavnom mi ostajemo i nakon radnog vremena u kancelariji i ostale kolege, barem se pola sata nakon toga zadržimo, časkamo, zezamo se i slično. I bukvalno je bilo kad idete kući, nam uskoro dolaze sagovornici kao samo... I zbog zvuka, kvaliteta zvuka, a i zbog, prosto i nama je trebalo da budemo malo samo sami, da se usresredimo prosto na taj razgovor koji ide, jer nemamo pojma šta nas očekuje, a očekuje nas definitivno nešto teško i nešto što do sad nikad takav intervju nismo vodili do tog trenutka. I oni sedaju, mi smo već postavili opremu, sve, sedaju i mi kažemo pa možemo da snimamo, kao pređite ovde, i oni kažu ali mi nismo mislili sada, nismo se razumeli. I mi kao, pa okej, kao možemo neki drugi dan. I oni, ba nema veze, ajde kad smo već došli, ajde da krenemo. I to je bio naš prvi intervju koji smo radili. Bilo je užasno teško, trajao je skoro 3 sata. Mi smo ih pustili da pričaju.
eventualno, tako smo radili sa svim ostalim sagovornicima, ali smo ih usmeravali u smislu ako ode u neku digresiju, kao samo ih vratimo, kao malo, ali nikakvih tu potpitanja nije bilo, niti bilo šta. I ono što je bilo najteže u svemu tome, kao da se mi ne, sad kao, tebe naravno nužno pogodi to što pričaju, naročito čak ni ne to kada pričaju o samom ubitku, mislim kao nisu oni prisustvovali tome, kao to je teško, gubitak deteta, ali ti neki detalji, neke sitnice, način na koji su ti ljudi živeli, kao kako to nije samo statistika, nešto iz novina i tako dalje, to kao imali su običan dan i onda ga više nemaju, kao pošalješ dete u školu i ono se više ne vrati, da. Vidiš ga na sahrani, mislim kao, to je pakao. Just. I mi smo tu kao, ja znam svaki intervju, Jovana i ja posle toga odemo na piće, kao pričamo o tome, i ja se vratim kući sutradan, ispričam ženi što mogu da ispričam, raspadnem se naravno i onda idemo ponovo, kao zovi nove ljude. Da. Tako da je to baš je bio pakao. Jeste, bilo je teško i mislim kao, to su stvarno, sad je to baš onako iskustvo jedno veliko za nas dvoje. Jest. Ali u tim trenucima, ja se sećam prvi intervju, ja sam poprilično emotivna osoba. Ja ono, čim vidim drugome suze očima, ja sam u stanju da zaplačem. Nemam pojma šta mu je. Jedno se desilo da je koleginica došla, bolelo je rame i počela je da plače. Plače i ona plače. I ja plačem. Empata, znači težak. Strašno. Ne volim to kod sebe. I sad u nekom trenutku Stefan i urednik meni objašnjavaju da ja ne smem da zaplačem. Znači kao, Jovana, moraš da prosto, znači, moraš da budeš profesionalna. Ne smeš da zaplačeš jer će tim ljudima biti prosto još teže. Mislim, naravno, oni treba da vide neku empatiju kod tebe. I kao, ja ne mogu da verujem da se neko, na primjer, ne empatiše sa takvim ljudima. Ali ja sam tad bila, samo sam govorila, Bože, samo da ne zaplačem. I sad, neverovatno je to, ti se toliko usresrediš na to, toliku koncentraciju imaš, ti njih slušaš, ali oni ako kažu taj jedan detalj koji ti nisi ni pretpostavio da će da kažu, ili to je možda neka najnebitnija stvar. Razbijete. Ne, znači, to bukvalno te razbije. Boja glasa kada oni nešto izgovore. Ma da. Znaš kao, to su, a stvarno su sitnice, na primjer, to ga imaju u podcastu, to smo ostavili, kad Ivan, otac Ane Božović, kaže, kao, to je sitnica, ali kao, te pogodi, kaže, ja sam joj svaki dan govorio Anči, da sam teo tako, da sam teo ćerku baš takvu bih teo. Da, baš takvu ćeru bih teo. To je kao, ja sam se sad naježila, ta rečenica, takav rečena tim glasom, ja ne znam, to je stvarno onako takva emocija u toj rečenici, to je ono, ja ne znam, kako tad nisam zaplakala, ne znam, ali samo znam da sam ovako knedlu i... I onda smo gledali, znaš, gledaš kao, da se na nešto drugo sresrediš u tom trenutku, inače će se raspadneš. I neke detalje koji su nam pričali, to nam je posle bilo kasnije dosta teško, kao da isfiltriramo šta da mi stavimo zapravo, znaš, kao i šta je, dokle možemo da idemo, jer za neke stvari smo bili u fazonu, ovo kao suštinski nije važno, samo je emotivno, teško je, kao lična je stvar, a tabloidi će to da iskoriste. Što se i desilo posle, pošto je krenuo sad parnični postupak protiv Kecmanovića, porodice ubice, i sad tu, to je posebno teška priča, pošto se radi o, ne znam sad kako se formalno to zove, ali kao nematerijalna šteta, kao pa oni traže naplatu nematerijalne štete, a nematerijalna šteta je gubitak deteta. I oni sad pred sudom pričaju zapravo značaj toga što su izgubili, a ti sad kao treba da pričaš o značaju deteta. Da kvantifikuješ na neki način. Absolutno, da, kao pričaju o uspomenama i to kao, to je užas. I sad naravno tabloidima je to super prilika da izvuku tako neke stvari. Ja sećam kao, to, kada smo se upoznali sa porodicom Čikić, oni su roditelji ovog ubijenog Andrije Čikića, koji je bio stvarno neverovatno dete, kao neverovatno talentovani pijanista i fotografisao je, išli smo mi na izložbu njegovih fotografija, mi se sad i družimo sa tom porodicom. Stvarno su predivni ljudi. I sad mi smo pričali, Suzana Čikić, njegova majka, je psiholog, inače. Ona se jako brzo i vratila na posao. I ona je videla koliko je nama teško da radimo na to. Mislim, ona je prepoznala kao psiholog. I ona je rekla, a jeste vi okej? Ja vam treba pomoć, hoćete kod mene da dođete da bi mi kao kako da kažem. Sad to je, i ona sad, znaš, kao, i ona je pričala toliko detalja o njemu i to kao, mi se taj intervju je baš bio poseban.
da. Taj, svaki je bio poseban na svoj način, ali taj intervju je nekako meni, mi smo imali jako veliku tremu, ja, pred taj intervju, jer roditelji su nekako u tom trenutku zaista povukli, nije ih bilo toliko u medijima, naprimjer tabloidi su nešto reciklirali, ne samo slično, to, mi smo stvarno prvi koji su došli do roditelja, no, ove, neki su možda kao pre nas izašli posle sa člana, ali mi smo prvi došli do njih, prvi smo ih snimali, da. I to je bilo negde njima prvo iskustvo da razgovaraju sa nekim iz medija. Tako je, i njih dvoje dolaze kod nas u kancelariju isto nešto posle petak. I mi sedamo i sad kao odmah krećemo. Suzana, žena koja onako tiho priča, šapuće, i sad sve, tome svemu onako daje još neki poseban onako kamerni ton. Da, i sad ona i njen muž imaju tako nekako divan odnos. Prosto se vidi da su bili onako divna i kompletna porodica. I tako, čak ona kao mnogo boje, na primjer, tako sam nekako, čini mi se, iz tog intervjua shvatila, on njoj da priliku da ona ispriča čak nešto što se njemu desilo. Kao Suza, ajde sad ti ispričaj, a ono zna što je bilo. I sad u tim intervjuima bude i smeha i bude i da. Oni plaču, ali se mi smejemo i šale neki slični. I sad jako je dugo traje taj intervju, mi završavamo i mi kao, pa mogli bismo nešto i da popijemo, možda i da pojedemo, mi naručimo picu. Ja donesem iz kancelarije naše, sve što od alkohola mi imamo. Znači, ja. Domaću rakiju koju pravi moj tata. Domaću rakiju koju pravi moj tata. Mi imamo neku tradiciju kad god odemo u inostranstvo, naprimjer neki poslovni put, uvek donesemo neke slatkiše ili eventualno nešto specifično iz te zemlje, neki napitak, reći ćemo. I onda smo mi to tako sve tu iznali i onda smo svi tako po čašicu nečega popili i mi smo ostali, na primjer, do 12. Da, baš smo dugo ostali. Pričali smo o svemu i svačemu i kako se oni osjećaju i oko sve, kao, nismo snimali, nego nekako smo se zbližili s njima i posle sećam se, oni onako odlaze i ja i Stefan sedimo na terasi i on puši i kao, čoveče, znaš, kako je sad njima. Ja sam se uvek posle tih intervjua sa tim roditeljima pitala... oni sada odlaze, mi smo sada napravili, na primjer, super intervju, mi smo isto loše zbog svega što smo prosto teško ti je, ali kao čovječ, kako je njima? Oni sada, na primjer, odlaze svojim kućama, mi smo ispričali su nam sada ovde, otvorili su nam dušu, pričali su s nama 2 sata, o najgorem, o nečemu najgorem što im se desilo, o najgorem danu u njihovim životima, mi smo ih možda sad na sve to podsjetili i oni sada... odlaze i možda više razmišljaju o onome nego kada su dolazili na taj intervju. Da, ali mislim da oni ne mogu da se isključe. Mislim, kao moguće, to je nešto da, ali prosto eto, imaš i taj... Vraćaju se u svoju stvarnost. Jer znam kada su slušali posle taj podcast, to je baš Miloš Čikić, otac Andrin, mi je napisao kao raspao sam se kao slušajući prvu epizodu, ali mi je to baš trebalo. Kao vratio si me u taj 3. maj, ali možda mi je to trebalo da bi se suočio sa tim. Da. Tako da sa svim, svi su to, svi ti intervjui su bili zaista. Bilo je jako, da. I svi su, svaki roditelj je drugačiji. Mislim, sve te porodice su dosta drugačije. Oni se druže, da kažem, većina njih je kao manje više složna, ali su svi različiti i svako je... Kod svakog ti bude teško nešto, kad razgovaraš sa njim, kao nešto specifično ima, znaš, i onda kao to te muči posle. Da, to te muči. Bukvalno rečenice neke, pamtiš kako su izgovorene. Da, to je jedna stvar koja je meni negde zapala ovako, znaš, kao i intimno, lično, jel te, i profesionalno s druge strane. Šta god da sam radio, uvek sam nekako težio da to bude na granici između, ono... kako bismo rekli, kao naš, vesti s emocijama, da bude na granici između reportaže, između vesti, između nekog narativa, između nečeg doživljenog, znaš, da nekako, da svemu objektivnom daš neki subjektivni sud, tako znaš, je. Ako snimam recimo nešto dokumentarno, hajde, znaš, da ti kao host si tu da preneseš ono što kamera ne može, da li je hladno, da li je vruće, da li si se uplašio, da li je situacija, znaš, ovako ili onako, nešto što kamera ne može da donese, pa onda ljudi kroz tebe doživljavaju na neki način. To sad bude, to ima notu subjektivnosti koja goloj informaciji daje neku humanu dimenziju, da, znaš. Doboje, daje neku patinu i da, neku trodimenzionalnost. Ne. U ovakvim situacijama jedna očigledna stvar je da se jako teško razgraničava profesionalno i lično.
znaš, vrlo, vrlo teško i ono se pretapa. Da. I održati tu granicu, znači održati s jedne strane ljudski odnos, humani odnos, da on prevashodno bude iskren. Znaš, ne e, kao to sad tako treba jer je takva vrsta intervjua, ne nego zato što je to tako. Ovaj, zaista jeste da sagovornici osete tu vrstu iskrenosti, ali s druge strane kada praviš sadržaj, da ostane s jedne strane jedna doza profesionalnosti, ali i da se hoda po toj tankoj liniji sentimenta, da se ne zapada u patetiku, ne zapada u... Znaš kao, to je, napraviti to je trijažu onoga šta izabrati. To je baš bilo teško. I mi smo stvarno, mislim, ja kad sam sedao da pišem ovaj scenario i sad gledam ono transkripte svih tih razgovora i stvarno sam gledao da izvučem delove koji pričaju priču, a nisu nepotrebno patetični. Ej, ovaj, i bilo je jako teško, sad pričamo o Ribnikaru konkretno, zato što sama priča je emotivna. I mislim kao neko izgubio dete, mislim kao da je bila jedna osoba koja izgubila dete na bilo koji način. Mislim kao teško je, a kamoli ovakav način, znaš, kao nešto ti presečeti se i promeniti se život. I bilo je jako teško da se izvuku te stvari, da ne bude preterano patetično, ali jeste emotivno. Mislim kao tu nema šta, ja kad sam slušao, ja sam opet plakao, mislim kao slušam podcast koji sam slušao već mnogo puta, sve te intervjue i sve to kao i dok smo radili montažu i sve, i svaki put mi je teško. I svaki put mi ono kao kad čujem njihov glas, kad znaš kao mogu čak i da ih vizualizujem, da zamislim kako sede i kako mi pričaju te stvari. Ja bukvalno imam u podcastu tačne trenutke kad znam da ću da zaplačem. Znači to je neverovatno. Ako na primjer slušam, sa sestrama sam slušala i onako pojačam u stanu i njih dve slušaju i sad kao sve vreme plaču. A ja budem pozvao, slušajte sada ovu rečenicu, kako je dobro to rečeno i samo onako počinje taj glas da priča i ja krećem to je, da plaču. To bukvalno imamo u svakoj epizodi tačno trenutak. Mnogo je bilo, znaš kao ti imaš neke momente, ne znam, na primjer, koji nisu suštinski važni za samu priču, jer kažem ponovo, lični su, na primjer kao kada su pričali ovi Božović i Ivan i Ninela, i sad, mislim kao to je baš tragična stvar, kao 3. maja se desilo ubistvo, tako, 6. maja je bila zakazana sahrana, a 6. maja njoj rođendan. Da. E onda, znaš, kao mi nismo to stavili u podcast, ali mnogo je emotivno, kao naročito način koji oni tu pričaju, oni su tu već ono, kao raspadaju, a moglo je da se stavi, mogli smo da igramo i na tu kartu, ili kao Čikići su nam pričali, posle su to tabloidi, ovaj, razvlačili su ih sa tim, mislim, njih su ih razvlačili, kao pisali su dosta o tome, ovaj, to Jovane, ja nismo znali, ja sam se upoznao ranije, dan pre toga smo sedeli, ja sam s njima provio 3-3,5 sata smo pili pivo ovaj, u nekom kafiću da se upoznamo bolje, dan pre intervjua, i kad su došli, sad sam, suštinski sam znao o čemu će da priča, onda sam bio negde i psihički pripremljen na to. I onda kreće priča o tome Suzana kako je prvi put videla svog sina nakon ubistva na sahrani zapravo, i videla da mu je mokra kosa, i onda tražila fen jer su ga tad kupali, i ona sad tu priča nam kako ona njemu fenira kosu i kaže ja ga ljubim u čelo i njegove ruke pijanističke. I ja tu kao, ja ne znam kako sam, ono, gledam samo Jovanu i to je to kao. Tako da, dobro da ste imali jedno drugo. Jeste, to nam je mnogo, to nam je mnogo značilo. To jeste, da. I ovaj, u suštini uvek smo kod tih, nekako smo razmišljali, nije nam cilj da mi sada objavimo ovaj podcast i da se ljudi raspadnu totalno. Ali su se raspali. Ali su se ljudi, suštinski, to, javljali su nam se ljudi koji kažu mi smo oslušali prvu epizodu i mi ne možemo dalje. Da. I meni su se javile neke drugarice kao super vam je, kao ja stvarno ne mogu. Ja kažem, ali moraš, znači, moraš, mnogo je važno, odslušaj ove ostale epizode, jako je bitno. I onda ja kažem, evo, po mom mišljenju, ta tamo epizoda nije toliko emotivna, kao probaj, odslušaj nju, ali kao nije ti isto, moraš da slušaš po redu. I onda nekako nije nam to bio cilj, to se dešavalo i onda smo pričali baš sa urednikom kao da li smo mogli još malo da ga... kao da bude manje emotivan, ali ne može, to je tak, prosto takva je pa, tema. Da ga dezinfikujete nekako, naš, da, ali ne bi to bilo to. Ono što, postoji nužnost ovih okolnosti koja je takva kakva je. Ovaj, i od nje ne treba bežati. Ono što je u prijemu takvog sadržaja problematično jeste što mi živimo u društvu koje je već prilično napaćeno na mnogo različitih načina, što nemamo kulturu slušanja i bavljenja govorenja, ovaj, razgovora o takvim stvarima. I
ljude generalno teške teme odbijaju. Znači, to je nešto što je stvarno sa kojim se svi mi suočavamo. Kad znam da imam tešku temu, znam da ona ne može nikako da bude ono mainstream u tom pogledu. Znači, da ne može da bude, osim ukoliko se ne pređe ono što je strada, patetika i tako dalje, gde se onda jaše po tome, a to je potpuno druga strana i to nema nikakve veze sa onime što vi radite. Ono što je meni recimo bila dodatna vrednost u slušanju jeste što kada se sve to desilo, neki moj odbrani mehanizam je bio da se velikim delom isključim. Znaš, jednostavno u jednom trenutku više ne možeš da pratiš. Tako. Ne možeš da pratiš, ono, ako hoću da nastavim da ono funkcionišem u toku dana, da ono odem i da platim račun, znaš, ono, da prosto budem operativan, ja ne mogu da, moram da se isključim iz stvari. I onda mi je taj podcast bio dobar i da se informišem između ostalog. Znaš, da saznam stvari o kojima nisam znao. Prosto nisam znao. Jer kad su se desile Dubona i Malo Orašje, ovde sam se već isključio bio jednim delom, a onda sam se kod ovih porodica tek isključio. Znači, oni su potpuno skrajnuti. Kao da, cijela ta priča oni jesu je... skrajnuti. Da, oni su, i meni je zapravo, ono, sramota me da to priznam, ali ja sam mnogo više otkrio zapravo stvari koje nisam znao, jer nekako mislim da ni informacije nisu dolazile do mene kada je Dubona u pitanju. Jer bilo je tih detalja, recimo, ne znam sad da ne otkrivam previše, ali jako je sa merom i ukusom i sa pravom dozom, dakle, je napravljeno, ima vrlo smisla ti detalje o kojima govorite, te pojedinosti. Naprimer, taj McDonald's, znaš, sa dežurnim učenicima, znaš. Daju takvu jednu notu, ono, svakodnevice. To može svako od nas da bude. To je ono što oslikavaju ti detalji. Tako je. To oslikava moju svakodnevicu, ono, Maretovu, čiju god. Znači, to je, ti zapravo, to su te tačke povezanice da shvatiš, to je moglo bilo kome da se desi. Apsolutno. I da smo mi mogli da budemo bilo ko od tih osoba, s čime cela ta situacija biva gora i teža. Ali porodica koja je izgubila dvoje dece. Da, iz Dubona. Meni je to... To je pak. Mislim, užasno je neuporedivo i grozna stvar porediti bede ljudske, znaš, ono, to je najgora stvar na svetu. Ali to je bio trenutak kada sam ja morao prosto da ja sam morao napravim pauzu na dva dana. Da. Na dva dana pa da se vratim, znaš. Jer to je nešto što ne mogu da sam taj naš odlazak u Malo Orašje i Dubono je bio dosta iskustveno čuda. Da, to je stvarno bio najteži teren. Često Stefan i ja tako se nekako potrafilo, od kad smo došli u CINS, nas dvoje nekako zajedno idemo na terene. Bilo da ja radim priču ili da on radi priču, jednostavno nekako je pravilo kod nas da dva novinara idu na jedan teren. Ili ima neki praktični razlog tome? Ili... Ako treba pomoć oko nečega. Ako treba pomoć, ja nisam bila vozač, sada sam postala. Ja Stefi vozim, vozi. Pa onda vozim. Ja vrlo često idem i sam. Ali... Pa mi onda znači da me on vozi, na primjer imam više intervjua, na više lokacije moram. Jedan dan na terenu treba iskoristiti onako baš je udarnički tempo. Znači ti tačno imaš više intervjua zakazanog tog dana, na primjer u nekom mestu, moraš da obiđeš određene lokacije i slično, i prosto potreban je auto. A i potrebno je nekako iskreno da tu bude i neko ko može da ti pomogne. I, na primjer, Stefan često ne zna, on dečko radi svoje i onda urednik kaže ideš s Jovanom na taj teren. Da, nemam pojma šta radi. I ode sa mnom, na primjer, na neki intervju i ja sam toliko u priči da nekad nešto prosto ne vidim. I onda se Stefi uključi i pita sagovornika, aha, a to što ste rekli, i pita skroz... dobro pitanje, skroz na mestu, kao da je u priči, i ja budem tad prezahvalna, kao ja bih to zaboravila. Da. I onda je i to suštinski dobro da ide dve osobe, jer od toga što ti imaš zapisano šta trebaš da pitaš tu osobu, možda ga i ne čuješ, tog sagovornika, dovoljno ne slušaš ga, a on, na primjer, sluša, nema pojma priču, ali tu sluša, i onda će, znaš, možda mu je pažnja bolja i pitaće neko skroz
ok pitanje i dobro, važno sad, za priču. Sad da. Ovde za malo Orašid u Bonu je bilo da. Mislim, kao nužno, nužno da, i, da. Da, da, da idemo da. Oboje, baš zbog tog, zbog tih emocionalnih da. Uspone i padova. A i suštinski sve smo intervjue zajedno radili, sam, sem Radice, da, to je Stefi, a ja sam radila u to vreme ovaj, psihologa, sa psihologom sam pričala. U suštini, malo Orašid u Bona je bio najteži teren do sada. Ali mi dolazimo, pazi, mi kao iznajmljujemo smeštaj u Mladenovcu, mislim, mi znam, jedna firma smeštaju u Mladenovcu, kao treba tamo dva dana da provedemo. Ja od Anđelka, on je otac ubijene Angeline iz Ribnikara, dobijam brojeve telefona svih ljudi iz Malog Orašja i Dubone. Ja zovem sve redom dva, tri dana pre toga. Znači oni su se, roditelji su se oba slučaja su se povezali. U nekom trenutku je Veran Matić organizovao njima susret. Aha. Kao da se upoznaju i onda su ljudi, porodice ubijenih iz Ribnikara, otišle u Malo Orašje i Dubonu da se kao upoznaju. Kao podrška, upoznavanje da. I suštinski podrška, jer oni verovatno samo jedni druge mogu da razumeju. I mi smo otišli tipa nedelju dana nakon tog njihovog susreta, tako da smo imali brojeve telefona, u početku su svi pristali, sem jedne porodice, oni nisu htjeli da pričaju, ali kao svi ostali su želeli da pričaju. Mi kad smo došli tamo, već su počeli da nas odbijaju ili da nam se ne javljaju. Samo nas odbijaju. Da, bukvalno smo bili u Mladenovcu, a da to ste da kažem, mi ulazimo u Mladenovac i samo kao kroz Mladenovac hitna pomoć prolaze, kao sirene mi kažem. Evo te šta se dešava sad, znaš ga već. I mi krećemo, kao zovemo, odbijaju nas i onda krećemo kod jedne porodice. Mi sad kao prvo dolazimo u Malo Orašje. Malo Orašje je onako mirno selo ko selo, mislim, kao nema neke karakteristike posebne, znaš, kao. I mi se vozimo kolima kroz selo i svaka ono treća kuća, crni barjak na terasi, slike i umrlice. To je prosto jezivo. Ljudi ono, kao muškarci sa bradama, kao ožalošćeni. Šetuju, užasno jeziva slika, pritom lep dan, onako, znaš, kao nije bilo večer, nije sad ništa ono, jezivo. E mi dolazi... To je neko leto, verovatno. Tako je. To je bilo kraj leta, to je bio septembar, je li tako? Tako nešto, da, ali, septembar. Ili čak oktobar, ali ovaj, jako je bio lep dan. Baš je bio lep dan. E sad, šta je bila razlika između toga i ono kad smo razgovarali sa porodicama ubijenih iz Ribnikara, bila je razlika u tome što smo sa Ribnikarcima, da kažem, pričali u redakciji, a ovde smo išli u njihove kuće. I sad, što se samog podcasta tiče, to je mnogo bolja stvar, jer kao možemo, mogu da opišem na kraju krajeva atmosferu što si pričao malo pre, kao ti kao novinar, kao narator. Tako je, a i prostorije drugačije zvuče. Drugačije zvuči. Ja sam to baš stavio u jednom intervjuu, da ono kao sat je toliko otkucavao glasno, da je ono kao još dodaje ono na tenziji. Znaš, kao bukom se tik, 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 tik. I ti kao sediš i pričaš sa tim ljudima i bukvalno, mnogo je teško i sad sa druge strane u nekim momentima je mnogo i teže zato što su oni bili tamo. Oni su videli tu svoju mrtvu decu. Oni su njih vozili U Smederevu, pošto Malo Orašje pripada Smederevu, a Dubona Mladenovcu, odnosno Beogradu, za Dubonu je još i bilo hitne pomoći. U Smederevu su rekli imamo jedan sanitet, kao mi nismo spremni na to. I onda su ljudi vozili kolima. E ti sad ne možeš ni da zamisliš koje su nama detalje pričali tamo, koje smo mi morali posle da izbacujemo. Naravno, mislim, kao to, gde su bile rupe od metaka, gde su, u kakvom stanju su našli decu i to, kako je bilo u kolima. To je pakao. Ti ljudi, ja ne znam, mislim, kao ti ne možeš da se oporaviš posle toga. Da. I to su sve ljudi koji se znaju, to su vrlo često rodbina. To je, sećam se, bili smo u kod roditelja Petra. Petra, on je... umro, preminuo je naknadno, znači 50 dana nakon pucijeve. Nakon pucijeve i bili smo sad u njihovoj dnevnoj sobi. Kada i je pitao majku zašto? Zašto? Da, to je taj dečko i bili smo u njihovoj dnevnoj sobi i sad uramljena je slika, pretpostavljam sa, ne znam, nekog rođendana, neke svadbe, onako svi su lepo obučeni, svi su nasmejani, onako porodica, ne samo njihova porodica, tu su bili još šira porodica. Šira porodica. I nama je otac Vlada, od Petrov tata, rekao, eto, kao na ovoj slici, kao smo, ovo je bilo par meseci, čini mi se, pre, i kao na toj slici, evo, tu je moj Petar i tu je sin od mog brata koji je isto ubijen. To je jedan dečko. Mlađi, mislim da je imao bratanac mu je ubijen isto. I sad, mislim, ti u tim truncima gledaš tu sliku, njima se...
taj čovek u tom trenutku koji priča s nama nije onaj čovek na toj slici koja je fotka na par meseci ranije. Ti fizički ga ne prepoznaš. Fizički, on taj, nema bradu na slici. Taj čovek je onako... Baš vidiš da je veseo bio. Mi kad smo došli, Jovana je tu u nekom trenutku rekla kao, deluje kao ovaj bre, div iz bajke. Da. Ono drvoseča iz bajke. Znaš, kao sa bradom bio namršten. Mi kad smo ušli to... I zapravo kad je krenuo da priča, ti vidiš da samo njega... Da. Da ono kao uništio ga život, da, promenio ga taj dan. Taj čovjek je bukvalno onako ima i bradu, vidi se da se nije, da nije takao bukvalno bradu od kad mu je sin preminuo, obrve su mu porasle, kosa mu je porasla i iz svih tih ono dlaka ti mu vidiš plave oči, ona pune suza. Boja mora, pune suza i onako sećam se da onih njegovih čovjek je krupan i onako debeli prsti koji se onako tresu od nervoze i ti vidiš da taj čovjek, koliko god da je on fizički jak, da je on slomljen. Apsolutno. I sad, znaš, kao gledaš tako nekog, on je verovatno glava porodice, nekog koga se svi tu u toj kući oslanjaju, a on je slomljen i još on domaćin sa sela. To je isto specifično što oni baš ovaj, trude se muškarci tamo da budu čvrsti. Jaki. Znaš, kao oni su jaki, oni nose porodicu, a ne mogu, mislim, kao izgubili su dete. I ovaj, onda je ta priča, znaš, kao ti, ba, to ti je još teže kad pričaš sa njima i kad vidiš kako je tako ogroman čovjek kao potpuno slomljen. To je drugačiji su ti intervjui i na drugačiji način smo ih, čini mi se, i vodili. Da. Drugačiji je tip prosto ljudi, oni svoju patnju i tugu, čini mi se onako, moje mišljenje je drugačije nose od kao ljudi da... koji su decu izgubili u Ribnikaru. Mi smo se na tim, na primjer, intervjuima kad smo pričali sa roditeljima ubijene dece u Ribnikaru, svima se, znaš, i nasmeješ, iako oni su tužni, pa su tužni, ali oni, znaš, neka šala tu prođe, oni se nasmeju. Znači ovdje je ta tuga, konstantna linija. Toliko je tužno bilo da je to bilo... Oni, ne znam kako to i da opišem. Porodice ubijenih u Ribnikaru su malo svesni toga šta se desilo, u smislu da odmah su tražili psihološku pomoć, da žele da im bude bolje. Znaš, kao svako od njih ima svoj način kako se nosi sa tim. Tako je. Ne znam, Čikići su pronašli svrhu u tome da na svaki način očuvaju uspomenu na Andriju tako što organizuju koncerte, nagrade i tako dalje, putuju sad sa... Fondacija je neka napravljena. Pa nije još, ali mislim da hoće. Da, mislim, da. Bile su neke priče u vezi sa tim. Evo sad Angelina Mali imaće, bit će modna revija. Biće modna revija, da. Pošto se Angelina bavila dizajnom. Ona je crtala, da, kao dizajn haljina neki. Čini mi se da rodite i traže neki način da očuvaju sećanje na svoju decu. A ovamo ali oni ne pomažu sebi u tom smislu, oni ne idu, kao oni ne, oni u svakom trenutku kao da moraju da budu svesni da pate. Da, da. I kao da je nekako smatraju da nije fair prema ubijenima ako ne pate. Da. Znaš, prosto su non stop u tom stanju. Oni ne, znaš, kao to je bukvalno kao stanje patnje koje je konstantno. Možda je drugačija vrsta zajednice prosto. Da. A možda, da, da. Sredina je takva, da. Da, da ovaj... pošto sam ja sa sela, više sam se, na primjer, sa tim ljudima, bilo mi je teško na svakom intervju, a s tim ljudima sam se više identifikovala. Nekako sam ih možda, više sam ih razumela potencijalno, na primjer, od Stefija. Na primjer, Stefi kaže, a što tako nešto, ili šta im to znači, ili tako nešto. Ja sam, na primjer, to sama po sebi razumela, ja sam odrasla u mali sredini skroz i onda sam razumela tako nekako neke obrasce ponašanja, ali i ono što je nama možda bilo u ta dva dana, što smo mi, na primjer, sa porodicama ubijenih u Ribnikaru razgovarali bukvalno jedan intervju nedeljno ili čak jedan intervju dve nedelje, da. A ovdje smo u dva dana stavili šest ili sedam intervjua, da. Gde ti ideš iz kuće u kuću. I ti, znači, ideš iz jedne tužne priče, ulaziš u drugu tužnu priču. Taj dan kad smo mi stigli u Mladenovac, mi smo stigli oko 9 ujutru, odmah smo kao samo ostavili stvari, proverio opremu, seli u kola. On je na 10 minuta malo orašio odatle. Bukvalno smo krenuli nešto malo pre 10, možda je bilo 10. Mi smo se vratili u taj stan
pa koliko je bilo, 11, ja mislim da je bilo uveče. Tako nešto, više, duže od 12 sati smo radili, mislim, kao, i to je bukvalno bilo to. Iz kuće u kuću, iz kuće u kuću, hajmo na mesto gde se to dogodilo, da vidimo kako je, ajmo do škole, ajmo, naš kao, i to Sjetim je. Sjetim se, jedan intervju smo imali sa, to su Dragana i Dejan, da. Roditelji od Nikole. Da. Kasno je bilo, možda je bilo nekih 9, da, pola 10 i mi smo, bili smo u Mladenovcu, večerali smo i sad krećemo ka Malom Orašju i pre njihove kuće je zapravo mesto gde su oni ubijeni. To je ubijeni. Najstrašnije što je njihova kuća bukvalno na 100 metara da, od mesta gde im je tog, ubijeno dete. Da, od tog Ravnog Gaja, kako ga oni zovu, to je kao... To je kao, pa ne znam, kao parkić u kom se nalazi, da, ono, prizemne slačionice za fudbal, ono, za fudbalere, teren i neki spomenik iz Drugog svetskog rata, slobodiocima, nekim partizanima. Da. I ovaj, međutim, sad kako se to desilo, tu je malo grad, opština ili ko već potrudio se, pa je tu napravio i neki spomenik, klupice, palionice za sveće i osvetljenje. I mi se vozimo, ovaj, tu da prolazimo i nešto pričamo. A noć, ne možda zamisliš ono kao mrkli mrak. Koliko god da deluje pitomo danju, da. To selo noću deluje užasno sablasno. I mi prolazimo, onako, usporili smo pored tog mesta i ja ovako bacim pogled i Stef i ja bacimo pogled, gledamo ka tom spomeniku i sedi čovek na klupici, brada, cigara, puši i ja kažem Stefiju, kao Stefi stani, kao stani sad, Stefi zaustavi auto malo niže, jer kao, tal da se vratimo onda, porazgovaramo s čovekom i Stefi kao, pa ajde. I u nekom trenutku samo se ovako pogledamo kao, ma ne, pusti čoveka. Da mu ne smetamo, znaš, kao mislim, treba mu tišina. Došao je tu s nekom svrhom, da. Treba mu samoća, idemo gde smo krenuli. I mi dolazimo kod Dragane i Dejana i kažemo, evo, kao sad smo videli jednog čoveka, gore sedi, puši cigaru sa bradom i Dejan kaže, to je moj otac. On svaku noć ide, to je deka od dečaka koji je ubijen, to je inače najmlađi. A on je najmlađi, on je... Ovo je što ima 14-15 godina. 14, nepunih 15, da. I tako te scene... A on ga je vozio, deda i otac su ga vozili u bolnicu. U bolnicu, da. I ova, baš onako to mi je, čini mi se, urezan, taj teren, pamtim svaki detalj. Jeste, to je, bilo je teško i to što si počeo da pričaš zapravo za ljude koji su izgubili oba deteta. Mm. Mi kad smo otišli... Oni beše vide iz svoje kuće ubice. Iz svog dvorišta vide kuću ubice. Ubice, da. Pritom ga nisu poznavali. Znaš ga izviđenja. To je ono što sam skopirao u podcastu. Znači, puno stvari koje sam saznao u podcastu jeste... Jedna stvar je to, da su ga svi znali iz viđenja na motoru nekom, na motoru, da ga, neki da ga zapravo motor. Neki bizaran način niko nije poznavao. Da, tako znali su ga kao dečko koji vozi žuti motor. I ne znamo čak ni ime. Bukvalno. Nisu poznavali čak ni ime. Da. Ovaj, to je jedna stvar, ali druga stvar je ovaj, što kao i sa slučajem u Ribnikaru, znaš, kada jedna stvar koju ste radili jako dobro takođe, te jeste rekonstrukcija na neki način događaja. Znaš. I onda kada prolaziš kroz rekonstrukciju događaja, ali kada prolaziš na način na koji ste vi to sastavili, zapravo kroz jednu sliku svakodnevice. Mm-hmm. Ovaj, opet dobijaš taj, znaš, to su ti trenuci kada, ono, ja obično slušam podcast u kolima, znaš, i onda budu trenuci kada ja moram se zaustavim, jer nisam uračunljiv u saobraćaju zbog načina na koji se osjećam, razumeš, moram, jer ja obično slušam u međugradskoj vožnji, ovaj, jer idem stalno za Gornji Milanovac, znaš, i onda idem na Mladenovac, pa na Topolu, znaš, na Rudnik, i ovaj, stalno prolazim i uvek vidim tu tablu Dubona. Šepšin. Uvek, ono, i tu ja barem jednom nedeljno, ono, prolazim tu da i vidim. Ovaj, i onda nešto što je tebi kao letimičan pogled u prolazu, nešto na što nikada nisam obraćao pažnju, sada obraćam pažnju, u trenutku kada sam slušao, je bila baš ta epizoda, ja sam morao da stanem sa strane, znaš. Ovaj, ali hoću da kažem da je to, znaš, ima veliku vrednost, znaš, ima veliku vrednost zato što, ajde što je dobro urađeno i što je akcenat zapravo na tim porodicama i što je akcenat na tim žrtvama i što je akcenat na tome da se zapravo oslika šta se zapravo desilo, jer to daje na snazi i na veličini tragedije koja jeste, jer nekako imamo tu tendenciju, uvek kad su velike traume,
da kao društvo samo sigurno po tepi nastavimo tako, dalje da se na njih ne vraćamo ili su prevelike da bismo ih obrađivali kontinuirano. Tako i je, ovo je jedan od načina da se to uradi. Pa znaš šta, nama je dosta bilo bitno i to da to je onaj drugi segment mi u podcastu nismo pričali samo sa porodicama ubijenih, nego smo pričali sa stručnjacima koji su direktno ili indirektno bili uključeni u celu tu priču, jer mi smo, sama ideja podcasta je bila ne samo ta rekonstrukcija je bila nužna da bi te uvela u priču, ali to preispitivanje kao da li je sistemski bio neki problem, propust, da li je moglo da se spreči, nije moglo da se spreči ili makar da se prepozna, da li je moglo da se reaguje, u oba slučaje, što se tiče Ribnikara i Malog Oraša i Dubone. I to nam je negde bila zaista ideja kao da vidimo to i sa druge strane, poslednje epizode je zapravo i govori o sistemskim problemima, političkim i društvenim, gde smo mi u političkom smislu, kako se reagovalo, da, kako je vlast, kako je opozicija, kako je sa druge strane društvo kao prihvatilo i naravno vraćamo se ponovo na porodice koje one moraju da se nose sa tim svakodnevno, mislim, to je... Da, i onda, i to je sad, prosto ovde smo razgovaramo, pa zbog ljudi koji slušaju, koji nisu slušali podcast, dakle, obavezno morate poslušati podcast Tragove, stavit ćemo upinovan komentar, linkove za, pošto je samo audio, tako. Ima i na YouTube-u, ali stavit ću ono i Apple i Spotify i sve ove ćemo poređati tu, pa kako kome odgovara da posluša. Još jedan deo koji je važan, dakle, tu su razgovori s porodicama, tu je akcenat na životima, na sudbinama, dakle, oslikavanje života tih se žrtava, znaš, da dobiju tu ljudsku treću dimenziju, da to nisu samo neke žrtve imenom i prezimenom, nego su to zapravo ljudi koji su živjeli svoje živote, koji su, koji su naprasno stali ovako jednim stravičnim činom. I pored toga je dakle, ta rekonstrukcija događaja sama, ali i pored rekonstrukcije ovo čemu ste govorili, ali još jedna stvar, to je te novinarski deo. Koji ne mislim nužno razgovore sa psiholozima, nego mislim na ono o čemu smo svi spekulisali negde. Nešto što znamo da kao sistemski problem postoji još od ratova 90-ih. Ne znam, nelegalno oružje na primer. Ja sam više puta pominjali kao kad odiš na Wikipediju i pogledaš guns per capita, Srbija je u top 5 zemalja na svetu. Znaš, to je prosto... nije stvar koja se tek tako prenebregne, ali koja se nekako ne govori dovoljno. Način na koji se sistemski ne borimo sa vršnjačkim nasiljem, sa nasiljem uopšte, u javnom govoru, u institucijama, način na koji podrška bilo kakva psihološka ne postoji, ne postoji pa za da. Porodice koje su žrtve različitih tragedija, ne samo ove. Da. I onda kada ti zapravo sistemski počneš te slojeve da slažeš jedan na drugi, ti dobiješ jednu sliku društva koja je vrlo poražavajuća. Apsolutno. I koja je preteća, znaš, za sve buduće, ne daj Bože, slučaje. Znaš, to je najgore od svega što smo mi negde i znali da je takva situacija. Ne. Samo smo sami sebi na neki način i dokazali da je to tako, a postoji drugima. Mislim, kao to je... Mi smo želeli da istražimo, da pokušamo da odgovorimo na... Imali smo nekih par pitanja i na njih kao smo baš želeli da odgovorimo i išli smo, istraživali smo, prikupljali smo dokumentaciju za to oružje. Toga je bilo neverovatno. Znači, to je nama stizalo... Ja i on smo to samo pakovali. Bukvalno, kakva dokumentacija za oružje? Što ćemo pričati? To su zapravo presude za držanje... Za krivična dela koja su počinjena ilegalnim oružjem, odnosno oružjem za koje ljudi nisu imali dozvolu. I to je bukvalno... U kom periodu? U periodu... To je sad bilo... To je bilo različito. Zato što, na primjer, u Beogradu ima toga mnogo i onda su nam poslali samo za godinu dana, tako nešto. Neki su nam poslali za 5 godina, neki, znaš, kao baš nisu mogli... Mi smo tražili tako nešto, 5 godina je bilo... Imali neku utopističku ideju da mi želimo za 10 godina. Za 10 je bilo. I mi smo poslali te naše zahteve svim sudovima, višim, i rekli smo u tom periodu, ne znam, od 2012. do kraja... Ne, od 2013. do 2023. koji je to sad bio, to je bio maj kad smo slali te zahteve, želeli smo kao baš da imamo, na primjer, oko 10 godina i onda su nas iz sudova zvali i bili su u fazonu, vi nemate pojma koliko toga ima, vi ne možete s tim da se izborite i da mi to vama pošaljamo i neki sudovi su, sećam se, jedan predsednik nekog suda me je pozvao i rekao, ti si najvrednija novinarka u Srbiji, šta će tebi toliko dokumentacije, ti nas ovde maltretiraš u sudu, da mi tebi sad sve to izlačimo iz arhive, kao nema šanse. I onda smo mi skraćivali taj period. Sećam se, Viši sud u Beogradu, oni su imali puno i
tada predstavnica koja je radila, osoba za pristup informacijama od javnog značaja, ona je rekla mi možemo za godinu dana. I toga ima jako puno. Šta znači jako puno? Ja sad ne mogu da zamislim uopšte. Koliko sam ja izbrojala toga? Koliko je bilo? 200? Preko 250 u poslednjih godinu i po dana otprilike. Da, u 23. Znači od početka 2022. Do maja 2023. je bilo minimum, a i preko toga, 250 presuda za, na primjer, bilo koje krivično delo počinjeno. A to znači sve, znaš, kao znači, bukvalno, kao uhapsili nekog jer je mlatarao pištoljem po kafani do toga da je pretio ženi pištoljem koji je nelegalan ili počinio ili ubio nekog. Ili krađu. Ja znam, bio je jedan slučaj, neki dečko je za 1. maj, čini mi se, negde kod Novog Sada, došao sa puškom lovačkom i stavio je pod jastuk, ono, na dušeku, spavao je na puški, bukvalno. I onda kada je došla policija i preuzela tu pušku i pitala ga kako spavaš nad puškom, on je rekao, ja nisam znao da je to puška. I tako se branio sa tim nekim. Bilo je baš raznih slučajeva, od nekih bizarnih do ono nekih monstruoznih kada se počini neko ubistvo ili femicid ili ubistvo. A ovde u slučaju Blažića, što se tiče Malog Oroša i Dubone, ubici s Malog Oroša i Dubone, tu je evidentno problem nelegalnog oružja. Da, da. Da. Jer to je nađeno neverovatna količina oružja. Neverovatna. Da. To su bombe, to su, ne znam, različiti kalibri, puške, pištolji. Mi nismo znali koliko toga ima kada smo ušli u slanje te dokumentacije. Da, da. Nevezano za Malu Dubonu i Orašje, želili smo da vidimo kao koliko toga u Srbiji ima. Da dobijete kao neku sliku. Pa da, neki kontekst. I onda kada je to krenulo da stiže, ja sam nešto pokušavala kao kako stigne da gledam, ali sam onda shvatila da nema svrhe, imam i neke druge priče na kojima radim, ne mogu prosto sve da stignem. I onda sam ostavila kao ajde, kad bude bilo to, čitaću. I kad je došlo da se unese, na primjer, taj podatak u podcast, ja sa gomilom dokumentacije, Stefan je tada imao druga, prosto ja sam to preuzela na sebe, Stef je tada snimao naraciju i slično. I onda prosto ti kad kreneš to da čitaš, shvatiš da je to nenormalna količina, prosto ne možeš ni da pročitaš sve. A što se tiče Dubone i Malog Orašja i oružja koje je pronađeno u kući Blažića i u toj kući u kojoj je zapravo on i uhapšen, u kojoj se predao, tu je zapravo mnogo nelegalnog oružja. Bukvalno sve i svašta je tu bilo. Ne samo pištolje i puške, nego sve i svašta. Municija. Ma da, oni koji su preživeli taj masakar u Malom Orašju, kažu da su neki meci svetlali, onda bili su dum-dum meci. Tako, pričamo o oružju sa kojim on pucao. Mislim, on je pucao iz Kalašnjikova, koji ni ne može da se registruje. Tako je. Ne može da bude legalan, plus je nosio pištolj, plus je nosio 3 bombe. Mislim, kao on. Da. On je baš krenuo tada u pohod nelegalnim oružjem. Pritom mi smo našli, Jovane, ja smo, to nešto nije se tad provlačilo po medijima, mi smo čuli to od meštana, da on ima još jednu kuću, Uroš Blažić, da je živeo sam u toj kući. Posle smo našli u optužnici da je on zapravo i vežbao pucanje u toj kući, ali mi smo otišli do tamo. Ona je spaljena, mislim, kao neko je zapalio kuću nakon svega. Ali on tu, kao i tu je nađeno još dosta oružja. On je tu imao mete u podrumu, pa je tu vežbao gađanje i tako da. Da, ali nekako je to bilo, ta kuća se nalazi, čini mi se, u vikend naselju. Tu niko da, ne živi. Da, to su da, neke to su lepe vikendice. Kuće, vikendice male za neki odmor. I ta njegova kuća tu je, ona nije vikendica, čini mi se, ne izgleda tako. I spajena je skroz, ali kao... Čak kao kad pomislim, i logično mi je što je tu možda vežbao da puca, jer okolo nema ljudi. Mm. A porodičnu kuću čuvaju policajci. Da, da. Da, još jedna stvar koja je tu negde, sad kao sluša čovek i razmišljajući o vas dvoje, pre nego što sam vas kontaktirao, jedna stvar koja je meni tu bila ovako... ne vezam sad za celu priču, ali kao za vas dvoje konkretno fascinantno, jeste vi ste jedna od retkih osoba za koje znam, koji su se zapravo uhvatili u koštac, odnosno sa celokupnim slučajem, sa celokupnom materijom oba slučaja. Dakle, vi ste usisali u sebe tragedije u njenoj celosti, i konstantno se bavili njima, i sad ja zamišljam kako to izgleda kad ti time se baviš svakog dana, ideš kući i razmišljaš o tome
na šta nosiš kući. Jedan kolega mi je rekao kao, brate, ti si pogledao ponor u oči i onda si skočio u njega. Da. Znaš. Tako da, bio, mislim, kao to mi je bio jedan od najtežih perioda, kao, iako nije lična tragedija, kao, ali postaneš deo te tragedije. Znaš, nešto čime se kontinuirano baviš. Yes. Da. Iz dana u dan, jer vi ste upoznali sve članove, skoro sve članove porodica žrtava, razgovarali sa stručnim licima, bavili se predmetima, zakonom, ono, znaš, i onda postoji sad ti neki detalji. Meni se jako svidela misao, mislim da je Branka Katić rekla kada su protesti krenuli Srbija protiv nasilja, ona rekla da je ovo zapravo kolektivna artikulacija tuge. Da. I čini mi se da je to zaista tačno. E vidiš, kad su krenuli onaj prvi protest kad je bio, to je bila prva stvar koju sam otišao da snimim. Jer tad sam već bio u fazonu, možda radimo podcast, još nije bilo sigurno, nismo imali sastanak. Čime si snimao, jesi Zoom nosio? Zoom, i imamo onaj shotgun, to je Zoom petica sa onim što se prikači. Jasno, imamo onaj shotgun. Kako se zove, i išao sam sa tim, i to mi je bilo fascinantno koliko je taj, bilo je mnogo ljudi na tom protestu, bilo je neverovatno tiho. Mm. Moj zvuk, kao, ja nemam, kao, tu čuješ samo kako ljudi razgovaraju. Kao, žamor neki. Znaš, kao, nema zvuka. I to je lepo rekla Branka Katić ili ko već. I to je tačno, zato što prosto su ljudi, ja znam gomilu ljudi koji su otišli tog dana na protest, otišli su zato što nisu znali šta da urade. Mislim, kao možda je negde i naš podcast nastao iz iste te namere, kao želiš da uradiš nešto u vezi sa tim, ali ne znaš kako, ne znaš šta. Mislim, kao ja ne mogu da pomognem tim porodicama, nikako. Znaš, kao, i to je bilo nešto što kao sav taj bes, sva ta tuga, prosto je naterala ljude da izađu na ulici i da na taj način artikulišu ta njihova osjećanja. Koja... Neko zajedništvo, to je kolektivni zapravo osjećaj, znaš, jer svi smo pogođeni time na vrlo, vrlo sličan način. Tako je. I onda hoću da kažem da i sad, znaš, svi znamo proteste, bili smo na protestima, ali ima segment u podcastu kada se čuje skandiranje sa protesta. Da. Vrlo kratko, koje onako u kontrastu u odnosu na sve što se sad čuo ima mnogo snažan efekat. Znaš, to je nešto što sam ja, ono, osjetiš, prožmete, mislim da sam ga tu prvi put doživeo na način na koji ga nisam doživeo posmatrajući ga onako kako sam navikao da ga posmatram svaki dan. Ima neka navika, neka habituacija. A ovde sad u kontrastu u odnosu na ono dobija težinu. Znaš, kao pečat zapravo nečega gde zapravo kroz taj ono, krik, ne znam, znaš, doživljavaš stvarnu potrebu za nekakvom promenom, koja nikako ne dolazi. Tako je. Tako, znaš, kao i to beznađe koje sve vrijeme nekako cirkuliše tu, ali znaš. Ali ništa se, meni je ono što je najtragičnije, što se ništa nije promenilo ni nakon tog 3. maja. Ja sam mislio da je taj 3. maj naš 11. septembar, znaš. Da. Kao da će nakon toga, ne znam, makar nešto da se desi, znaš, kao makar oko obrazovanja, to, kao makar neka sitnica, razumeš, kao kozmetički neka bude nešto. Da, pa bazi, ništa se ni nakon 11. septembra sad znamo, nije toliko promenilo. I to je tačno, osim da su aerodromi, ono, katastrofom stroke. Da, moramo na aerodrom 2 sata. Da, skidamo kajš da se izgubamo. Da. Tako da, meni je to kao neverovatno da se dosta gura pod tepih i sad kad pošto sam u kontaktu i dalje sa tim porodicama, da i njima to malo smeta, mislim, kao, da. Što prosto se ništa ne radi, ništa. I to je isto kao i sama ta reakcija, kao inicijalna reakcija, sad ja tu ne želim nikog da opravdavam, ali shvatam negde da niko ne može da bude spreman na tako nešto. I onda prosto negde su bile bez veze reakcije, negde su bile ishitrene, ali nemam pojma. E sad, ono što je isto tema, a to je da, dakle, nakon što ste jednom prošli kroz celokupan taj proces u fazi, jel te, pripreme i snimanja, postoji onda onaj drugi proces. Sad treba ući u produkciju, u montažu svega toga, odnosno postprodukciju svega toga. I onda prolaziti kroz sav taj materijal ponovo. Znači, vraćati se na to, preslušavati. Sad ja ne znam kako ste koncipirali zapravo, na koji način ste kreirali... Sad ću da ti ispričam. Da. Pa od početka je bila negde ideja da ima 5 ili 6 epizoda. Pardon. Suštinski trebalo je da ima 6, kao to je bila neka inicijalna ideja, ali onda smo spojili u 5 i hteli smo da svaka epizoda
govori o nečemu, odnosno da ima celinu da odgovara da na neko pitanje. Na neko pitanje, da. Prva epizoda je od uvek bila to, kao od početka je bila ideja rekonstrukcija 3. maja. Šta se desilo 3. maja? Sama ideja od početka nije bila da se bavimo Malim Orašjem i Dubonom na taj način, već je trebalo da bude samo kao posledica 3. maja. Jer mogu da se povežu ta dva slučaja. Ne bi se desio verovatno 4. maj, da nije bio 3. maja, možda nekad, ali ne sad. I međutim, kad smo razgovarali sa tim porodicama, onda smo rekli kao, ok, menjamo koncept, kao, bavimo se, obe tragedije su nam podjednako važne. I nije fair prema tim ljudima, prosto kao zašto je njihova tragedija manje važna od ljudi koji su doživjeli tragediju 3. maja. E, onda smo hteli kao, ok, ako se prva bavi 3. majem, druga će se baviti 4. majem, ali hajde da već ubacujemo istraživački moment. I onda smo rekli kao, ajde nasilje u društvu. Kao, pošto se stalno priča o tome kao da je taj Uroš Blažić produkt nasilja, produkt reality showa, produkt medija, produkt interneta, čega god. Onda smo se bavili nasiljem, tako da to je tema druge epizode. Tema 3. epizode je oružje. Nelegalno i legalno oružje. Koliko je problematično nelegalno oružje, to je ono što smo malo pre pričali, koliko ga ima, šta se radi sa njim, kako su, da li su uspešne ove akcije policije nakon 3. maja, što su bilo ono oduzimanje oružja bez posledice i tako dalje. A sa drugim, predavanje oružja, tako je. Super što je bilo što su slali kao babe svoje. Da, slali babe sa bombama. Da. Ali stvarno šta je tada predavano sve od oružja, to je neverovatno. To je Zolje. Zolje, pa da. Ne znam, nešto iz ono Prvog svjetskog rata. Pa to što nisu ni smeli da predaju, znaš. Da. Onda je bila priča i o legalnom oružju, zato što je ubica iz Ribnikara zapravo koristio legalno oružje. Koje je registrovano. Registrovano, pritom je znao da puca, išao u streljanu, ponovo legalno. Mislim, mi možemo sada da stigmatizujemo streljane, ali njima zakon dozvoljava da ti, mislim, ja mogu da odvedem dete, ti možeš da odvedeš dete i da mu daš pištolj i kaš pucaj. Mislim, kao... Da, zakon nije jasno definisao ko ne sme da puca vatrenim oružjem. Tako je. Mm-hmm. I onda smo hteli da se bavimo i time kao to. Nije strogo zakonom propisano. U streljanama. Naprimjer, zato sam i razgovarao sa predsjednikom, to je sekretarom Streljačkog saveza Srbije, gde on kaže kao da, zakon dozvoljava to, ali naš statut iz 45. godine ne dozvoljava. Kao kod nas ne može da dođe maloletnik i da puca visokokalibarskim oružjem. Ne može. Tema 4. epizode, to je ono što mi je bilo jako bitno da ispričamo, to je obrazovanje. Obrazovanje, kako funkcioniše školski pedagog, kako funkcioniše školski psiholog. I to je nešto što je jako važno za ovo društvo, a pokazalo se da zapravo ne funkcionišu. I 5. epizoda se bavi zapravo tim šta se dešavalo dan posle, kao kako je reagovala vlast, kako je sistemski šta se sve dešavalo, da li je došlo do promjene, da li je bilo i tih kozmetičkih promjena što kažem, ili nije, a nije, i gde su danas, kao vraćamo se ponovo na porodice, kako se oni danas nose sa tim. I mi smo negde taj koncept imali od početka, kad smo stavili na papir, tako smo koncipirali celu tu priču, da svaka epizoda može da se sluša i zasebno suštinski, a da se nadovezuje. Koliko gledaš seriju. Da. I onda je bio proces bio takav da kad smo prikupili materijal, ja sam seo, radio sam od kuće tad, bilo mi je lakše da pišem, prošao sam ponovo kroz sav materijal, angažovali smo devojku koja nam je radila transkripte, ona mi je dala sve, mi je mnogo lakše da vadim iz transkripta, onda slušao te delove koje vadim u samom snimku da vidim da li funkcionišu zapravo kao takvi. Pisao scenario, to je sve trajalo, ne znam, mjesec dana možda, i onda smo seli, snimili, posle toga preslušavali ono što nije funkcionisalo, menjali, i to je isto bio pakao. Dejan Tomka, čovjek od kog snimamo, u čijem studiju snimamo, koji nam radi dizajn zvuka i editing, bukvalno, i on je dosta ušao u samu temu i ispostavilo se da njegovo dete ide u Ribnikar. I ne samo što ide u Ribnikar, nego njegov sin ide u odeljenje u kojem su ubijene, dežurne učenice koje su ubijene. Peti razred. I tako da je on baš lično, mi nismo u nekom trenutku, pošto smo snimali Glasnu žicu, onaj drugi podcast kod njega, u tom trenutku mi nismo mogli ni da pričamo više sa njim, jer on samo priča o Ribnikaru. On je samo toga jako opterećivalo. I njemu je stalo bilo do tog podcasta, stalo mu je bilo da radimo. Ja sam njega cimao bukvalno u jednom trenutku nedelja,
10 uveče, on izlazi iz pozorišta iz BDP-a, ja ga pokupljam taksijem da idemo do studija da menjamo nešto. Do pola dva ujutru. I šajem ju pola dva, ja sam sada izašao sa snimanja. Apsolutno, ne, kao, to je bukvalno bio pakao. Ja nisam imao vikende, ništa. Mislim, kao nije mene niko sa posla, nije me urednik terao, ne možda me natera. Šta ti žena rekla? to imala je razumevanje za to. Znala je koliko mi je bitna, koliko mi je bitna i koliko je bitna generalno, ne meni, nego koliko je bitna priča i puštao sam ju. I ona ima najlepši komentar je zapravo imala moja supruga kad sam je pustio prvu epizodu, kad je rekla kao, ono ko sam kao naravno plače, e kaže, ovo više nije novinarstvo, ovo je umetnost. Mm. I nakon toga to je to, mislim kao posle smo objavili. I zato mi je drago što, jel te, prvi taj narativni podcast je zapravo ovakav. Kažem ovakav zato što zbog načina na koji je napravljen, načina na koji je sastavljen, sklopljen, urađen, načina na koji je prikazan, naravno ništa nije savršeno, znaš, sve ima svoje, naravno. S obzirom na to da je prvi, zato što negde služi kao pokazna vežba i postavlja određeni standard za sve one druge koji žele zakorače na taj put. Mi smo odmah posle pričali šta je moglo bolje. Ajde sad da sedemo, šta je moglo bolje? Uvek možeš. I onda kao, to uvek može, naravno, znaš, mislim, ja sad kada bi ohrabrio ljude da sednu kao na YouTube i onda kliknu sve podcaste, idu ono, view from the oldest one, znaš, i onda samo staviš poslednji i prvi, jedan pored druge. Znaš, možemo mi da se tešimo koliko god hoćemo da nešto radimo dobro ili loše, činjenica je da kada radiš vremenom si sve bolji i bolji. Ali je najvažnije zapravo taj prvi korak, početi. Znači da neko zapravo otvori ta vrata i da krene. O godinama se već razgovara, znači ne znam, kogod je radio neke podcaste, pričali smo na tu temu sa momcima iz podcastera, sa onoliko smo pričali i evo najzad smo dočekali. Dakle, trebalo je svega nepunih 5 godina. Ali ako ste, ako ljudi slušaju i fanovi su podcasta, to bi već od 2014. to je punih 10 godina. Tako da, od prvih ono true crime-a koje smo slušali. Jes, ono Serial. Serial, to na SoundCloud u 2014. Da. Tako da, zbog toga mi je jako drago, jer je važno da ovaj prostor slobode koji su podcasti otvorili se sačuva na neki način uz razliku od tradicionalnih medija i onda ljudi poput vas su zapravo čuvari vatre. To je ono što je meni značajno da napomenem. Nakon objavljivanja, dakle još jednom ohrabrujem i pozivam sve da poslušaju podcast Ragovi, imate u pinovanom komentaru linkove, kliknite, poslušajte, važno je i kvalitetno je. Trenutak kada objavljujete, znaš, nešto. Sad, ja sad opet mogu samo se vratiti na svoje iskustva. Znaš, kad se baviš nečime do čega ti je mnogo stalo i u što investiraš i sebe, jer nekako ovo je stvar koja te okrnji, koja uzme deo tebe. Znači ovde je uzidan je deo vas u ovo i otišao je zauvek u etar. Nikad vam se neće vratiti. Da. Ovo nije samo neka stvar koja se profesionalno odradi. Nešto što je ipak uzelo, ostao je deo vas u tome zauvek. Je između ostalog je stvar koja te promeni. Ali stvar kojom kada se baviš se obsesivno i kada je nema, ostane možda velika rupa, a? Da. Jeste. To je. Pa da, znaš što ti je bilo, znaš kako gledaš neki film novinarski, kad novinar uđe kao u temu, pa ono bukvalno poludi. To je bilo tako. Ja nisam mogu, ja bukvalno jedan period, to kad sam pisao i kad sam snimao naraciju, ja nisam mogao da spavam. Ja svako veče sanjam kako ja spasavam tu decu. I to je bilo, ja posle sam pričao i sa roditeljima te dece, to mi je toliko opterećujuće bilo da ja samo razmišljam o tome. I ja kad se vidim kao sa drugarima, to je bilo, vidio sam da sam počeo da ih smaram u nekom trenutku, jer ja samo pričam da kao mi se sprdamo, kao cirkamo, i samo u nekom trenutku, znate šta bilo ovamo? Da pričam, znaš kao ono neko kad se vrati iz Vijetnama, evo. I dosta stvari, to je, pored toga što smo obsesivno radili to, i onda dosta stvari smo nas dvoje čuli i u poverenju. I rečeno nam je u poverenju. I videli i čuli. I videli i čuli. I onda u nekom trenutku shvatiš da kao samo nas dvoje i urednik kome to kažemo, jer on mora prosto da zna sve, što se tiče tog procesa, samo nas troje znamo te stvari. I onda, znači, ja samo sa Stefanom i sa urednikom Vladimirom mogu o tome da pričam. Suštinski, ja to ne mogu da kažem nikome od drugara, nikome iz mog privatnog života. I onda u nekom trenutku, znaš kao, jedina druge smo okrenuti dosta i onda smo, ne znam, zezamo se kao da ćemo jednog dana napisati knjigu
treći metak, kao u zonu, znaš, totalno neke ono, kakve sve informacije su došle do nas, bilo da su ono istinite ili ne. I krene da te u nekom trenutku stvarno, koliko god da si ti tome posvećen, opterećuje sve što čuješ, sve što pročitaš, sve što vidiš, svaki taj intervju, svaka emocija koju ti doživiš, i onda dođeš kući i meni je, na primjer, odgovarala samo tišina. Ja nisam nešto ono, u tom nekom procesu, pogotovo tih intervjua, to me dosta onako emotivno uzdrma, ja dođem, sednem, tišina, i onda u nekom trenutku ja hvatam sebe, kako dva ujutru, gledam otpisane, repriza otpisanih na RTS-u. Ja dolazim sutradan na posao i kažem Stefanu, je Stefan, znaš što sam juče gledala? I on kao, šta? Rekao, otpisane. I on kao, ne znaš kako je otpisane. Rekao, gledala sam, počeli su opet da emituju tu seriju. Baš mi je, brate, prijala nekako. I onda hvatam sebe, kako dođem s posla i vraćam onu prethodnu epizodu otpisani koju sam odgledala nekada davno u detinjstvu. I onda zapravo shvatim da meni, ja ne želim nove informacije, ni o čemu. Znači, ne želim neki novi film, ne želim ja želim nešto staro, vrlo poznato, što znam da na kraju je, ovi će da pobede Nemce, bit će sve super i dešava se ono, ona muzika, odjevna špica, veseli, tihi prle i kao ja sam srećna, znaš. I onda shvatim da kao, bukvalno, ne trebaju mi neke informacije, želim samo da odmaram mozak kada nisam u ovome. I da samo zapravo sa Stefanom, kao imam osjećaj da svakog drugog smaram, znaš, kao kad kažem ja, mnogo mi je bilo teško, ne mogu ni da ne znam, na primjer, dečku ili sestrama, ne mogu ni da vam kažem šta sam sve čula, ali baš me uzdrmalo i onda shvatim kao čoveče mračim. I onda Stefanu, Stefane, ja ne mogu da spavam. Da, pričali smo non stop, mislim, kao morali smo da budemo upućeni jedno na drugo. Ali mislim, kao stvarno rad na tome u nekim trenucima bio stvarno filmski. Da, zavljam se da smo Spotlight gledali u nekom tom periodu. Da. Ja gledam Spotlight film koji sam odgledala 1000 puta, meni je omijeni novinarski film. I gledam ga i u nekom trenutku novinar obrazlaže sada svom uredniku tamo zašto ta priča mora da se objavi što pre. I onda u nekom trenutku toliko je besan, toliko je u tom žaru, objašnjava da zapravo ta deca su važna. Ta deca koja su zlostavljena, koja su sada odrasla, ali ta deca koja su možda sada zlostavljena, i u tom trenutku to je toliko emotivno. Taj glumac priča i ja krećem da plačem. Ja šajem Markoviću poruku, rekao, Markoviću, ja gledam Spotlight film koji sam gledala 1000 puta i plačem, brate, na scenu koju sam odgledala, koju znam ono od reči do reči. A kao identifikuješ se, jevi gaz. I posle par nedelja Stefan koji gleda Spotlight i dolazi i kaže, toliko sam se potresao. Ja sam razmišljao pored Spotlighta da se vratim i seriji The Newsroom. The Newsroom. Samo što mi greota što je cancelovana serija. Baš je dobra serija. Tako da, eto, bilo je... Ne, stvarno smo imali neke momente, na primjer, Ivana je komunicirala sa ženom iz hitne pomoći. Ja, Jovana. A Ivana se zove direktorka. Ivana se zove žena. Da. I Jovana kao komunicira sa njom i sad kao ona je bila nešto drska prema Jovani. Znači, baš gruba žena, a pritom je njeno dete zvalo hitnu pomoć, odnosno zvalo je nju i ide u tu školu i bila je učionici pored učionice D7-2 gde je bila pucnjava. I sad kao, bilo nam je jako bitno da pričamo sa njom. Ja zovem. Jovana, nervozna, kao jedva se smirila, kao ženo je svašta rekla. Ja izlazim da obavim taj razgovor van kancelarije da smo svi mi gde je gužva. Onako počinjem razgovor na najfinije moguće, poštovanje, ja sam ta i ta, radimo to i to. Žena onako jako grubo odgovara, jako grubo se završava taj razgovor i ja ulazim totalno. Ali su se dogovorile, ono što je najbitnije, dogovorile su se da popiju piće. Da je ona pozove kao ako bude našla vremena i ako žele. Ona neće da priča kao to je za nju glupost, mi eksploatišemo roditelje, nemam pojma ni ja šta. Doktorka Ivana je bila u fazonu, vi radite ovo prerano. Da. I vi samo čačkate rane tih ljudi i nemojte to da radite, ja ne želim u tome da učestvujem i vi u suštini iskorišćavate tugu tih ljudi. I sad, ajde da je ona to rekla na neki nežniji način, ja bi to možda malo manje bi me pogodilo, ali ona je to rekla na jako grub način. Ipak je to hitna pomoć, znaš. Svašta oni vide. I sad ti, znaš, ono, bude raznih razgovora sa raznim ljudima, svačega se ti naslušaš kad radiš ovaj posao, ali kao tako nešto, znaš što, kao nije okej, ja bi prekinula taj razgovor, želim da vodim takav razgovor, neprijatno je pred svega.
ali ja shvatam koliko je ona nama bitna. Znači, ja moram da dobijem tu sagovornicu. I ja nju kažem, očigledno smo se pogrešno razumele, tako dajte, molim vas da popijemo kafu. Znači, da vi nas upoznate, da vi čujete šta mi radimo. Ne znam, ako budem imala vremena, zovite me u ponedeljak, na primer, i ja spuštam slušalicu, ulazim u kancelariju. Ja ne mogu, ova žena, kako je ova reakcija. Ali polako. Ona na kraju pozove Jovanu. E, i kaže kao da dođemo. E, tamo ono, ugrejao pasulje da jedem. I Jovana kaže, moramo, rekla, ima samo sat vremena, moramo do hitne pomoći do nje. I ja kao, stavim, ono, odemo, mi sad sa njom, ono, nam... kao super smo se skontali na kraju, mislim, shvati dan. Shvati žena šta radimo i pristane da žena je super. Žena je i super. Mnogo smo se smejali. Čekaj, to onaj razgovor kada ćerka ili ko već kaže ne, dobili smo. Poziv je primljen. Kako je to užasan trenutak je. Jeste. I doktorka Ivana je nama mnogo značila. Jer ona je bila majka, zabrinuta majka koja u tom trenutku kao samo želi da vidi svoje dete, da se uveri da je ono dobro. S druge strane, to je neko ko je došao na mesto zločina, ko je tu da pomogne. I onda ono kad ona kaže kao, ja znam da je moje dete tamo negde dobro, ali kao nije ga videla, ali ona je krenula da pomaže toj drugoj deci. Mm-hmm. I to njeno svedočanstvo je jako bitno i meni je jako drago što je ona pristala da priča. I znam da kao kad smo obavili taj intervju s njom, zezali smo se kao, ja sam bila u fazonu, da vi niste nama toliko bili važni, ja vas nikad više ne bih pozvala. Yeah. I onda je znala, rekla je, ali ti si bila uporna. Evo, ja znam da budem i dobra i kao znam da budem i gruba. I onda kada je oslušala podcast, sećam se, ja sam joj poslala i kao, molim vas, javite kako vam se čini, jako nam znači da čujemo vaše mišljenje. I onda je ona nešto napisala kao, hvala puno, ja sam rekao, ajde da pijemo i kafu neki dan. I ona kao, hvala puno, draga Jovana, ili tako nešto je napisala, i ja šaljem Stefanu screenshot, rekao, dug je put od onog razgovora do draga Jovana, ali kao isplatilo se. Ali kao bilo je tu stvarno situacije, kao te jurnjave, to kao, ovi mogu sad, s ovima možemo tamo, idemo kolima, gde ćemo, kako ćemo, znaš, kao, baš su bile neke situacije koje su skroz bile filmske, gde ono, ne možeš da se pohvataš, znaš, kao, ni gde si, ni šta si, ni koje vreme, znaš, kao, kad ćeš ti da odeš, što ti kažem, znaš, kao, bukvalno, više puta sam bio do 2-3 ujutru u studiju, što je stvarno vreme kad baš spavam. Ja se sećam, bilo je tih različitih izazovnih situacija, ali situacija kad vraćam se sada na taj razgovor sa roditeljima koji su izgubili oba deteta, gde mi odlazimo kod njih, dogovorili smo se, čuli smo se sa Sašom, to je otac. A ti ne možeš da veruješ, znaš, kao taj prizor, mi ulazimo, to je ogromno, oni su kao malo imućnija porodica, i ogromno onako kuća, ogromno dvorište, ja kao uparkiravam kola. Sve je prelepo, sve sređeno, da, dvorište. I samo vidim Zoricu, tu majku ubijene dece, kako prostire veš, ono, samo crne stvari, crna garderoba, ti ne znaš, kao ono, crne zastave, te, znaš, kao, baš mi je bio onako težak taj trenutak. Izlazi otac koji nas dočekuje, uvodi nas u kuću, mi sad krećemo da pričamo sa njima. Majka je jako besna, Zorica je... Ona ne gleda u nas, ona gleda u zid, priča s nama, ali onako, znači, jako besno. Besna, baš besna. Sve što je imala, ona je za medije nekada rekla, nema što ona više priča za medije. Mi skuvali kafu i mi kao, ja da vadim opremu, znaš, kao iz ranca, krećem da postavljam opremu, ona kaže, a šta, vi hoćete da snimate? I ja kao, pa da, sa Sašom smo se dogovorili, ma što se mene tiče, ja neću da me snimate, kao Saša, ako hoće neka priča, Saša kaže, pa neću ni ja. Mi kao, okej, okay, u redu, ja kao, ajde da popijemo kafu. Da, kao, nema insistiranja. I nikad nismo insistirali, to stvarno, mislim, kao, to nam je bilo pravilo isto, od početka. Ali kao, popijemo kafu i idemo, ne, nema problema, međutim, onda u nekom trenutku Saša rekao, ma dobro, možemo da snimamo. Krenuo je da priča, onda se uključila i sama Zorica, tako da smo snimili intervju, ali to je bilo jedan od najtežih intervjua, jer izgubili su oba deteta, sve se desilo na 200 metara od njihove kuće, to je prosto... Sina i čerku, da. I svuda okolo u toj prostoriji, u njihovoj kući su slike između ta dva, između njihove dece, jako mala razlika u godinama. Da.
I oni su praktično onako od malena, zajedno. Mislim, zajedno. Zajedno, da. I sad ti vidiš te slike od ono, od kad su bebe praktično. Vidiš ih na svakoj slici, su zajedno, onako prelepi, mladi, smeju se. I sad sve ono dobije i neku boju kad oni to pričaju. To je na primjer, jedini intervju gde ja nisam mogla da izdržim. Znači, suza je kanula u tom intervju. Kao smijali smo se posle u kolima, pošto dok smo bili tamo, malo Orši i Dubona, na terenu, mi smo non stop, ja ne znam, u jednom danu smo prešli 50 i nešto kilometra samo između ta dva sela, jer smo išli tap. I ove, ali sve vreme snimam, kao u kolima. Snimač uključen, kao i snimamo, kao možda nešto izleti za razgovore, kao što bi, da, što bi bilo možda zanimljivo za podcast. I ove, i mi sad kao snimamo to i ona kaže, kanula mi je suza, ali na ovo drugo oko gde me nisu videli. Zato što su bili okrenuti tu, ja sam sedela, vodila beleške ovako i sad počinje intervju, užasno strašno, kad znaš s kim pričaš i šta su ti ljudi doživali. I sad ne sećam se ni šta je bila rečenica i šta je bilo to. Uglavnom oni kreću i ja shvatam s kim bre ja pričam, znaš kao šta ja sad slušam tu. I samo puna mi se oči suzama i ja sam kao ne, nikako da trepneš. I samo pa sklizne ovako, ali sklizne na ovo oko. I ja samo ovako sa hemijskom to. Ne, šta, i nastavimo dalje. Najgore, čisto da ne bi njih poremetila. Najgore u radu na tome je što, znaš, kao previše tuge u premalo vremena. Tako. Jer kao ti stvarno ono procesuiraš i ne, mislim, ti baš moraš da budeš psihopat da nemaš empatije prema tim ljudima i kao ti, ono, kao sve vreme, znaš, kao razmišljaš o tome dok razgovaraš još s njima, kao ti razmišljaš, a šta da se meni to desilo? Da, koliko sati sirovog materijala ste na kraju imali? Mnogo. Pazi, svaki intervju je trajao između sat i po i dva i po sata. Ma i do tri je bilo. Nije, dva i po, ne, 2:40 je najduži intervju, a ima ih mnogo. Mi samo iz tih kola imamo 4,5 sata. Mislim, kao koristili smo 10 sekundi. Da. Mnogo. Pa to je bilo ono, da, kao izazovno, koliko, da. Šta ćemo da sečemo, koliko, kao koliko da, I, da se... I razgovarali smo i sa više stručnjaka nego što smo ih na kraju koristili. Da, na kraju nismo ni koristili sve, da. I onda i to, a opet i to je moralo se pregledati da tu nema nešto... Mislim, bilo je tu, u svakom intervju smo mi čuli super stvari, ali opet ne može sve da uđe. Pitanje, jeste li slali to fact checkerima? To je bilo... Ne, nismo stali, to smo sa urednikom radili, ali to nam je negde za nauk sad, sledeću sezonu koju radimo, slaćemo fact checkerima. Da, slaćemo, jer slali meni je smo bilo, advokatu. Meni je bilo, da, to je prošlo to, kao advokata, da vidimo kao da li je nešto utuživo ili nije, pa onda kao u skladu sa tim da radimo. Međutim, ono što mi je sad tu kao najveći izazov je kao, na koji način da se fact checkuje to? Jer, na primjer, kao izjave nemaš razloge da fact checkuješ, jer to je audio, to svakako... To su svedočanstva. To su svedočanstva, da to svakako ide integralno tako, mislim, kao taj deo. Ali, znaš, kao gde je dokumentacija, gde su te neke stvari, više i zbog nas samih, znaš, kao ti možeš u brzini i da se zeznaš, znaš, kao da sklizneš, eto, kad smo brojali to oružje, mogli smo da budemo kao, aha, okej. Da, ja sam sećam, imali smo jednu situaciju, tada je onako, to je bilo pred objavu, možda blizu objave, nervoza je na nivou bila, i Stefan je snimao po ceo dan, pisao, bio ono u montaži i snimao, i u nekom trenutku je on poslao emisiju kao da se osluša ta epizoda i ja oslušam i shvatim da je on zapravo drugačije, ne mogu se tačno se setim šta je bilo, uglavnom nije bilo tačno to što je rekao, vezano nešto za dokumentaciju. I sad mi imamo sastanak, sad ja kažem neko to nije tačno. I sad ono na nivou je, stvarno je nervoza bila i uzbuđenje. I Stefan kao, što mi to tek sad kaže, da to nije tačno. I ja kažem, pa ne mogu ja tebe da kontrolišem. I sad onako već bes izbija iz svih nas. Zašto mi svi želimo, to bude najbolje moguće. Da. Kao opet, greška je uvek moguća, desi se, niko je ne želi namerno. I onda je Stefan morao da ide da to nasnimljava. Da, a to uvek bude problem, zato što, znaš, kao ti nemaš istu boju glasa, dva puta, znaš, kao ti moraš da ga namestiš. Da. I da ono kao, mislim, kao bude problem, i misliš što se gubi vreme, ti moraš ono, mrdaj muziku, sve, znaš, kao opet. Da, i mi smo nekako ušli, bili smo baš ambiciozni kad smo ušli u to, eto, radili smo na tom podcastu koliko, pola godine otprilike. Da.
I onda kada ti vidiš, sad, ok, mi smo se i dogovorili da ćemo potencijalno na naredni, u narednoj sezoni imati uključenog fact checkera i sve, i da će urednik, na primjer, imati više vremena da edituje, jer nekad tebi na papiru nešto deluje skroz fino, ali kada se, kada se čuje, onda... kada se čuje, na primjer, predugačko, smara, izgubio si poentu, šta je početak rečenice, šta je kraj, jer neki sagovnik prosto glas mu je takav da, da, da nije ti interesantno. I onda u suštini potrebno je mnogo, shvatili smo da treba mnogo više vremena od kad se uđe u studio do finalnog, finalnog sadržaja. Tako da to. I trenutak kada ste objavili, znaš, kao se oslobađaš se svog čeljada, ide, ide u život. Još imam prvi podcast zapravo. E nije, nije, odnosno nije, odnosno Glasna žica, glasna žica je, je bila... Ali prvi ovakav. Prvi ovakav, prvi ovakav zapravo, znaš. Ovoj... Ne bih baš uporedio. Ali dobro, i uporediva je zato što je ona narativna, kao samo su kraće epizode i traje 20 minuta. I tematika je... Tematika je drugačija. Drugačija. Kao, znaš, kao te kažeš puno. Javne pare, to deluje dosadno, užasno dosadno, a zapravo nije, mislim, kao, bukvalno je bilo kao ono, imamo epizodu koja se bavi zoološkim vrtom, znaš, kao gde je bilo ono, ona fotografija Jelena Medenka iz zoološkog vrta u Boru je procurila, ne znam da li znaš to, ono, kao bio mršavi jelen. Mršavi jelen. Kao da su mediji nešto prošle godine. Sada i papaga je jako čudnog izgleda. Kao bez, bez perija, papaga nekara. I, ovaj, i ja odem, bukvalno sam u dva dana obišao 4 zoološka vrta u Srbiji, i tamo sam putovao, išao i razgovarao s ljudima. I onda, znaš, kao, zanimljivo je zato što imaš te neke zvukove, ono, kao hrani ova žena iz zoološkog vrta. Ali, ali ne bih... Nije ovako. Znaš, nije, nije ti uzelo 6 mjeseci života. Ne, ne, ma drugačije. Jer, mislim, nije, nismo... jer ne, znaš, ne odvajam se ni ja isto od materijala koji sam, ono, snimio i pustio. Da. Znaš, ovaj, ili koji imam kontinuirani rad sa različitim epizodama i onda se negde navikneš, to ti bude negde rutina. Da. I stvar na kojoj kontinuirano radiš ono 2 ujutru se nađem vraćaš. E sad, znaš, znaš to što pitaš, kao kako kad smo objavili, kao taj dan, kao objavljujemo, ja više nemam nikakav osjećaj. Pa da, ali je, znaš, i nešto što je društveno delikatna tema. Jer, ne, ne, jeste, jeste, jer, pa evo, čekaš reakcije, mislim. Jer, ako se, jer, ako, jer ako se ja, ovaj, ako se dobro sećam, mislim, moj utisak je da su samo 2 stvari primerene i dobre napravljene na ovu temu. Jedno je uradio HRT. Dakle, ono, Hrvatska radio televizija napravila razgovore sa roditeljima, ove 2 epizode da. Što imaju na YouTube-u se pogledaju i vaše. Da. Hvala. Ima, pa ne, mislim, pa nema, nisu se bavili. Da, a strašno je osjetljiva tema. Jeste, jeste. Bilo je, ja i bitno to... nešto osjetljiva, mislim, kao meni je to neverovatno da ti najveću, to su 2 najveće tragedije, ali kao možemo da, da je svrstamo u jednu, pošto desili su 2 dana. Ove, da ti najveću tragediju, da se njome suštinski niko ne bavi na adekvatan način. Meni je to fascinantno. Iskreno, kao, šta ti onda vest, šta ti onda, šta ti je tema, meni je to najveći događaj. Eto, to je bilo, mi čak kad smo bili ono kao, pričamo sa osobom za društvene mreže, mislim, kao za marketing i to, i kao kako ćemo da promovišemo, i kad je bilo još, trebalo je da radim neki intervju, i kao pričamo o Glasnoj žici, ali kao najavio bih sad i ovo, kao još smo u pisanju sam scenarija bio još, ali kao najavili bismo, znamo da ide krajem godine. I sad kao šta da kažem, kako da otkrijem, i kao bila ideja, ajde kažem, kao bavit ćemo se najvećim događajem ove godine. A sad kao možda je to pogrešno, jer kao najveći događaj možda bude i nešto pozitivno. A s druge strane, kao šta je veći događaj bio? Mislim, kao stvarno to i ono što se desilo u, na Kosovu, kao to su bile 2, ono u Banjskoj, što je bila frka, kao ja ne znam za veće vesti, i eto izbori sad na kraju, ali kao to je to. Ma je da, to. Ali ovo je nešto što je onako pomerilo celo društvo. Pa nikad se nije desilo tako nešto. U suštini, na dan objave, kad se sad vratim, ja sam dan pred objavu pisala, ja mislim, Stefanu, da se tad nešto, on je tada više bio u studiju nego u samoj redakciji. Da, ja nisam uopšte dolazio do redakcije. Ja sam mu pisala, ja se bukvalno plašim trenutka objave. Da, kao, neki me je strah. Strah me je, na primjer, reakcije i samih porodica. Strah me i reakcije društva. Strah me da neko ne kaže, a šta je ovo, patetika. Ili tako strah nešto. Strah je Twittera. da. U suštini, pa i nije me bio strah Twittera, jer na Twitteru svašta možeš da pročitaš. Da, to je istina. I na Twitteru ne postoji stvar koja je čista. Znači, uvek će neko da se javi, da kaže to. Jest negativna, znači, mreža. Tako da, da, negativna mreža, ono, u potpunosti, ali jako važna mreža, informativno, pogotovo za novinare, ali u suštini ja sam se plašila tog trenutka, i ono kada smo objavili, to je bilo to kao, uf, kao, okej, bilo nam je važno da se sluša, da imamo to, da se kao, da vidimo te brojeve, da se sluša, da ljudi komentarišu.
javili su nam se ljudi iz celog regiona, slali su nam mailove, koliko im je to, taj intervju, taj podcast bio dobar. I onda, znaš, ono, bude ti drago. S druge strane, kad je malo vremena prošlo, kao, čoveče, šta smo mi uradili? Mi nismo ni svesni šta smo, kako smo ovo odradili dobro. Ali da, meni je pao veliki kamen sa sebe. I ne samo to, nego znaš šta, kao kad radiš tako nešto pionirski, kao kad si prvi u nečemu, nemaš sa kim da porediš ovaj, kako se zove, znaš kao, da li nešto uspešno ili nije uspešno. Ja ne znam sad kao koliko treba da bude slušano da bi kao rekao... Nemaš referentnu vrednost. Nemam referentnu vrednost. I mi sve vreme pričamo i o tome, ovaj, kao da bismo zapravo voleli da postoji konkurencija. Da. Mi sad stvarno želimo da se pojave ljudi koji će Galer da budu... Galer se smije. Ne, da budu loši. Ne, slušam. Pa, da, nama bi značilo zapravo da ima konkurencije, jer mislimo da konkurencija je važna zato što nas tera da budemo bolji. Mm. Tako da iz tog razloga bismo voljeli da ima neko ko se još ovim bavi, da iz tog ne takmičenja, nego prosto iz tog i njihovog i našeg rada mislim da bi se bolji podcasti stvarali, ali mnogo nam je drago, to jest meni je drago da je naš podcast prvi takav podcast. Da. A druga stvar, sad imate referentnu vrednost, sad imamo vaš podcast, vaš prvi podcast referentna vrednost u odnosu na drugi koji tako čujem, je. Kažete da radite već na njemu. Jest. Da, da. Jer smete kažete o čemu se radi ili ne? Ne smemo. Ne znam ja. Nisam pitala urednika. Nisam ni ja. Pa ne, to je nešto što smo bili počeli da radimo. Onda smo to zaustavili. Pa smo radili ovo i sada se na to vraćamo. Aha, okay. Imali smo pre par dana prvi sastanak da se kao vratimo tome, tako da ajde nećemo otkrivati, ali biće jako dobro. Da, okay, gledamo da bude sad malo i drugačije, da damo tako još neke nove vrednosti, znaš. Strava. A, s obzirom na to koliki je trud i rad neophodan za sve ovo, ovako besplatan sadržaj košta da se napravi, tako da bilo bi lepo da ljudi to... Ono što mi je drago jeste da su ljudi počeli vremenom da shvataju vrednost plaćenog sadržaja, odnosno vrednost finansiranja sadržaja, vrednost... zahvaljujući, jel te, s jedne strane COVID-u, jer su ljudi počeli online da plaćaju stvari, što je ono veliki skepticizam bio, jel te, prema online plaćanju. A druga stvar je i naravno kućne dostave i ostali su... I mnogo su više počeli da se informišu. Mnogo više da se informišu, tako je. I streaming platforme moderne su donele tu kulturu, dakle, plaćanja za sadržaj. Ono sa razumevanja da i besplatan sadržaj košta da se napravi. I meni je jako drago da ljudi određen procenat populacije prepoznaje vrednost u nečemu što im se pruža i žele to da podrže. Tako da ovo je svakako nešto što ima ogromnu, za mene lično, nemerljivu vrednost, ali svakako ogromnu vrednost za društvo i nešto što je od javnog značaja i nešto čime svi baviti, što je očigledno vama uzelo jako puno truda i jako puno vremena. Znači, koliko si rekla ti, 6 mjeseci ste radili? Pola godine. Intenzivnog rada, sa sve terenskim radom, sa sve ono studijskim radom, sa sve pisanjem i narativima, istraživačkim radom i dokumentacijom i dopisima i komuniciranje sa sudovima i sa stručnicima i sa hitnom pomoći i bla, bla, bla. A da ne govorimo o emocionalnoj investiciji u sve to. Tako da, još jedna stvar, dakle, vi slušao sam u podcastu ono Patreon, imate Patreon, stavit ćemo link za Patreon, tako da, jer ste u procesu radi na drugoj. Ali ono što mislim da možda, ne znam koliko je Patreon možda vama dobar model, zato što vi ne izbacujete kontinuirano, nego imate, i onda bi zapravo možda neka vrsta, sad spekulišam. Ne kažem da želim da naučim, nego recimo neka vrsta paywalla u smislu recimo, jer gledam sad te narativne podcaste koje pratim, imaš varijantu, na primjer, recimo koji bi bio neki tako tog tipa, American Scandal, na primjer, tako neki. Znači imaš, ide epizoda jedna nedeljno, ali ako hoćeš celu sezonu čuješ odmah kao, da možeš da platiš kao 20 baka i skineš celu sezonu. Mislim da je to nešto što ima možda veći potencijal. Ne kažem da sam u pravu, odmah se ograđujem i da me interneta napadne. Dakle, možda ima više smisla, jer ljudi će pre recimo na Patreonu dati za nešto što ima kontinuirane objave, konstantno, stalno, i onda je to nešto ti konstantno dolazi. Ali nama jeste ideja negde u nekom trenutku da se proširi cijela ta produkcija i da imamo konstantno neki sadržaj. Da, mislim svakako, da to. U suštini da, mi se trudimo da...
čini mi se da mi još ovde u Srbiji nemamo to što ti kažeš, tu kulturu da treba... Da, počinje polako. Počinje polako, da. Ali ovaj, nije dovoljno, čini mi se da od toga može da se, na primjer, živi ili ne da se živi, nego da se, na primjer, jedan podcast finansira samo... Pa jedan ovakav teško. Znači, govorimo o ovome što vi radite. Da, dakle, da, jedan da, takav, da, jedan takav, to je dosta skupa ali stvar. Ali da, ali to, mislim da treba prosto i tu publiku, treba naći neku svoju zajednicu, treba je, da kažem, animirati. Pa, da, tu da, ste da, pioniri, vi sada kreirate, da. Mislim, utičete na kreiranje meni, tog ekosistema. Meni je bilo simpatično što su neki ljudi, kao čitam komentare, znaš, kao, gde je video? kao, i traže ljudi video, jer oni misle ono kao kapiraju da je to dokumentarac gde fali video. da, a moj tata, znam kada sam mu rekla, je kao, objavili smo onaj podcast i on kao, a što samo ton? Ne razumiješ, što samo ton? Ja kao, tata, intimnije je, da, mnogo je drugačiji osjećaj kada to... Mnogo je lako da objasniš ljudima u suštini zašto. Mislim, kao... Ali kao neko koje radi obe stvari u životu, odmah ću vam reći da potpuno drugačiji stvar, ali to je nešto što nije fizički opipljivo, ali nešto što definitivno se strahovito oseti. Prvo, intimnost, da, audio, intimnost, zvuka pa da, pa da. Je van presedana. Potpuno, znači, to je nemerljivo. Posebno što se zvuk nalazi u toj nezahvalnoj kategoriji, jer zvuk primetiš samo kad je loš. Da. Kada je dobar, nikoga ne primeti. To znači da je zvuk dobar. Jeste. Kada je slika puca, ljudi izađu iz bioskopa, ono su, wow, kakva slika. Ali kada je zvuk primetiš samo kada je loš. Jeste. I zato ima nezahvalnu poziciju, iako tvrdim da je značajniji od slike. A druga stvar jeste, potpuno drugu stvar dobiješ kad uđeš ljudima u kuću s kamerom. Nego kad uđeš ljudima u kuću. Apsolutno. I samo sa mikrofonom. Nama su i u Malo Moraš i Duboničak i tražili, kao, ali nećemo da se slikamo i snimamo, to da znate. Da. Kao, znaš, kao ljudima znači to, i generalno, i da nemaju problem sa kamerama, znaš, kao, mnogo je ovo manje invazivno. Da, ne, znaš, kao, još kada je kamera, onda još kad se pojavi i ono tonac sa opetekom. Da. Kao, opusti se. Još kad su dve kamere i kad imaš onaj rasvetu i zilbu i sve, pa, i onda brati. I mislim da je za ovakvu temu, za konkretno Ribnikar i za Dubonu Malo Orašje, mnogo bolji bio odabir podcast, zato što suština je sačuvana. Video bi dao, možda iskrenuo gledaocima pažnju na neke nebitne stvari, na primjer kako ko izgleda, kako je to. A ovde ti čuješ glas, ti čuješ čistu emociju osobe koja priča, ti osetiš kako se ona u tom trenutku, osetiš njegovu neizvesnost dok traži i čeka informaciju gde mu je dete. Ne samo to, osetiš njegov slom u trenutku kad mu kažu, osetiš to beznađe kad on izađe iz policijske stanice. Ti kad se vratiš na taj 3. maj, ti kad gledaš, kad slušaš tu epizodu 3. maj, ti bukvalno možeš da zamisliš kao i tu školu i te ljude koji trči tu gužvu. A to ne bi mogao da postigneš dokumentarcem, osim ako ne praviš nekakvu rekonstrukciju, u smislu da kao glumci, dramatizaciju, tako je. Što ovde, znaš, kao ovde ti je zahvalni u tom smislu. Jeste, ovde se nalaziš sa publikom na pola puta. Da. Jeste. Jer oni moraju aktivno da učestvuju u tome. Tako naš, je. Znaš, tako da, eto. Hvala vam puno. Hvala tebi. Hvala vam puno. Drago mi je što radite to što radite. Sa zadovoljstvom pratim i slušam. I nadam se da će i publika to da prepozna u većoj meri nego što jeste do sada. I samo napred. To hvala. Je to. Slušajte tragove na svim podcast platformama. Linkovi su u pinovanom komentaru. To je to. Ćao. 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 Hmm.